Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu rad naše produkcije. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Naručite naše majice na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan, poštovani gledalci, ovo je emisija intervju produkciji Balkaninfo. Ja sam Marko Jeremić. Moj današnji gost je gospodin Aleksandar Ilić, poznati kao Joker ili Ilke, MMA borac, KSV borac Ilke. Dobar dan, dobrodošao, evo po drugi put u Balkaninfo, nakon godinu dana, čini mi se, evo ponovo se vidimo. Tako je, godinu dana, bolje te našao, zadovoljstvo mi je što sam po drugi put tvoj gost. I naše zadovoljstvo, hvala ti za izdvojeno vreme. Kako provodiš vreme, Ilke, sad? Prošlo je godinu dana, mnogo toga se izdešavalo, sjećam se kad smo razgovarali tada, bile su aktualne neke druge stvari. Sada, kada bi morao neku kratku, jeli, rezime ovih godinu dana prethodnih da u par rečenica opiše, šta bi rekao? Šta se čini mi se zadnji put kad sam bio kod tebe da smo spremao se da branim McDon pojas, tako nešto tako je bio. Tako nešto je. Pa, u međuvremenu sam potpisao za najbolju evropsku organizaciju KSV, odradio sam svoj prvi debi jako dobro. Radio sam protiv Damjana Nikolskog, to sad već slegla se prašina, već su ljudi upućeni u to i znaju i za taj nokaut u trećoj rundi, tako da trenutno sam u Beogradu. Sutra baš putujem za Düsseldorf u UFD kod mog menadžera Ivana Dijakovića i njegov tim da se spremam, da odradim drugi deo priprema kod njega. Spremamo se za KSV Zagreb 9. novembra, svoj drugi meč. Protivnik takođe Poljak, Cezarus Kesik. 9-0 skor, perspektivan mlad borac, isto kao i ja. Tako da, to je to. Trenutno sam onako u guži, što se kaže. Treninzi po ceo dan, oporavci, ishrana, kako to već ide. Da, evo, mi sad u trenutku snimanja nije objavljen, kaj sve nije objavio ime protivnika, mi smo dogovorili da ti kažeš, zato što će ova emisija naknadno izaći, ne emitujemo suživo za one koji sumnjaju, ali nakon Janikovskog i nakon tog high kicka, knockdowna koji si ostvario, koliko je se pritisak na tebe povećao sad, sad već ljudi očekuju, sad si ti favorit nekako, bar naš narod doživlja. Pa moguće, u principu ništa se nije mnogo promenilo što se tiče mene ili moje rutine ili nešto, samo mislim da sad ljudi više obraćaju pažnju na moju karijeru, na možda po društvenim mrežama više pratioce, tako tih nekih stvari na ozbiljnosti, sponzora ili nečega, ali generalno ja sam isto tako trenirao i pre toga i ostao i taj meč kad mi uletao je bio neki polu short notice. Nisam bio kod tebe, ali vratno si ti ispratio to. Ja se spremao za Megdan, za odbranu pojasa protiv Gregor za Sivog, tačno isto Poljak. I dobio sam poziv iz KSV-a, ja Nikolskom nisu mogli nađu protivnika, ponudili su meni, ja sam to obe ručke prihvatio nekih 4-5 nedelja pred meč. Ljudi su očekivali da to neki izlet, kako to obično biva, jer naši borci manje više, ja sam to pričao, ako ovo je neka, ajde kažemo, možda i poruka za amaterske ili za neke profesionalne borce, ako misle da će da dobije poziv od neke organizacije, u smislu da vas potpiše, onda kao je za 3-4 meseca imaš meč, to se nikad neće desiti, mi smo realno mala zemlja, slažem se ja, veliki sportisti i svega, ali na mapi MMA sporta, Srbije u odnosu na Rusiju, ne znam, Brazil, Ameriku, Poljsku, mnogo malo tržište, tako da mi, naši borci, obično s ovog podnevlja uleću na taj short notice kad se neko povredi, da se uleti, da se popuni fight card. Tako da, ukoliko, zato je poenta da se trenira i da ste konstantno nekim pripremama, da ste spremni da vodite računa o ishrani, jer kad dođe poziv, to vam je možda i životna šansa koju ne smete da propustite kao što i ja nisam. Ja sam prihvatio, ali sam ja došao jako spreman, na što oni nisu računali i odradio sam meč kako sam odradio. Da, pratio sam tvoje intervjue i pre i posle tog meča i znam da si rekao da ste na neki način i tamo i poljski novinari, aj neću kažem podcenili, ali jednostavno te nisu previše ozbiljno shvatali. Yes. Što negde, ajde, može i da se razume, nisu znali kako si ti osjećaš, ti si najbolje znao kako se osjećaš i koliko treniraš. A da li si u bilo kom trenutku zaista rekao sebi, pa možda ipak ne bi trebalo sad, jer ipak je to ozbiljan protivnik. Ne, zato što sam uvek znao da će to doći, zato što sam znao da iskreno to zaslužujem, možda to sad ne zvuči skromno, ali znam koliko se odričem. Ja imam sad 30 godina, sam napunio, ali ja, znači, od svoje 6. godine se aktivno bavim sportom svaki dan. Znači, to je 24 godine treninga svakodnevno, žrtvovanja, ne ide na letovanje, kapir, mislim, dobro sad, ali generalno nisam išao, znaš,
Hoće ti kažem, ono, ljudi idu na more, izlaske, ono, ja sam trenirao, ceo život sam se žrtvovao za to i dan danas moja porodica trpi moje odlaske od kući i sve i veruje u mene i ja sam uvijek verovao u sebe i znao sam da je to taj poziv koji je došao i znao sam da je ono, to je što sam čekao. Za to sam se ispremao. Što se tiče poljskih novinara, ljudi tamo, jesu me omalažavali, jesu me podcenjivali, ali ja sam i bio spreman to. Znači, ja sam rekao sebi, svestan sam šta će da rade, znači, od, bukvalno od, možda od aerodroma, od kašnjenja nekih letova, premeštanja karata, ne znam, hotelskih soba, usluga, da me tamo neće gledati ko njih, da mi niko neće davati nikakav značaj, nikakvi intervju i da će možda na sve moguće načine pokušati pritiskom nekim ili da me odbaca u stranu, tako sam bio spreman na svakakve njihove igrarije i na kraju sam ja pobedio. Da, i kad se desila ta pobjeda, zanimljivo mi je bilo kad si rekao, otimali su se, ko će da daš... Pa jeste, to je živa istina, sam to pričao, kad sam došao... Dobro, mislim, neka si, neka to si... To je, da, ajde kažem vam, mislim, možda sad mala anegdota sa toga, ne bi da dužim, jer verujem, ljudi koji me prate, znaju. Većina znaju tu priču, ali možda za one koji ne znaju, uglavnom, mi smo posle merenja imali taj media day, gde jednostavno, znači, dan pre toga niko mi nije prilazio za intervjue, niko ništa, pritom ja sam radio s Janikovskim koji je posle Roberta Lewandowskog i Marcina Gortata koji je NBA igrač, najveća zvezda u Poljskoj, nisam radio meč nekim čovekom, ono, ne znam s kim bi ga ovde poredio, ne mogu ga porediti s Đokovićem, ali, ajde, možda kažemo Ivana Španović, ali puta tri, mislim, ono, u smislu, da. To je zemlja od 55 miliona ljudi, on je osvajač evropske, svetske, olimpijske medalje, malo koji broj ljudi uopšte na svetu i može da se pohvali da osvoji evropsko, svetsko i olimpijsko medalje. Da, mislim, bilo to su ozbiljni uspjesi. To je stvarno teško, obično nekom fali nešto. On je uzeo sve i on je stvarno tamo i treba da ga, ja ništa ne sporim, on je tamo, jeste velika zvezda i treba sve to da ima što ima. Tako bi trebali naši sportisti, osvajači medalja da imaju i ovde i neke beneficije, stanove, poslove, penzije, sportske i to se slažem. Tako da meni to bilo apsolutno normalno s te strane, ali ono, nikome nije fermo 2% i na taj dan na Media Day-u, bukvalno ono, morali smo da smo sat vremena slobodni da pričamo s novinarima, s medijima, to je bukvalno bilo 50 različitih televizijskih kuća i svega. Ja sam tamo jedini stajao, znači 19 boraca je davalo intervju, pardon, 18, 9 meča, znači 17 boraca je davalo intervju, ja jedini ništa nisam i meni to ništa nije bilo ni potrebno. Kao da ja molim da me neko intervjuiše, ja sam teo da idem u hotel, da se regenerišem, da se oporavim. A te pogodilo možda neko trenutko i se osjetio kao... Ne, samo su me terali, nisam mogao da idem u hotel, terali su me da stojim tu. I onda sad ti stojiš, ljudi oko tebe, nešto se deša, ti kao stojiš. Da. Ne znam šta, znaš, stojiš u prazno, razumeš. Tako da ovaj posle meča, naravno, su mi jurili svi za intervjue, molili su me da dam neku izjavu, jer kapiranja je njih. Kad je sve jako popularan, sad će ljudi se pitati ko sam ja, zašto me niko nije predstavio, ništa se ne zna o meni. I jednostavno, ono, rekao sam da ne želim nikom da dam intervju, zato što gde ste bili juče, gde ste bili prekjuče, apsolutno me sada ne zanimate, jer ja sad ne želim vaš publicitet, ne interesuje, moj nokaut je dovoljno rekao i zavrteo se svugde po internetu, tako da je meni to bila mnogo bolja reklama i jednostavno sam pokazao da imam neki stav, nisam došao tu da se prodajem ili da se ulizujem ili da idem nekom uz dlaku, imam svoj stav, svoj tim, svoj cilj i to je to. Apsolutno. Mislim da ti je i dobra odluka ovako, kad te slušam, jednostavno zamišljam da tu situaciju... Ali sledeći put kad sam otišao, sad izvinite što te prekidam, totalno drugačije. Totalno drugačije. Recimo, radio sam event posle, znači, KSV 47 je bio moj event, moj prijatelj Savo Lazić se borio na KSV 48 i sad svaki put imate taj fans meeting pred odlazak u arenu, znači tu dolaze ljudi da im potpišete majice, dođu s vašim slikama, nevjerovatno, mislim, sklidaju ih, dao se Instagrama, sa Facebooka, pa... Ali to su pravi istinski fanovi, ne samo mene, znači, njemu je u interesu svaki borac da mu se potpiše. Pošto je sam. Možda je došao i kao turista i se, znači, on baš prati taj event i voli to i kad su me videli, ja ošte nisam se borio na tom takmiču, ja sam bio kao cornerman, kao što je on bio meni. Ovo, i došli kad su me videli, najavili su mi kao specijalni gost, Aleksandar Ilić, ono, tražili da ja delim tamo neke nagrade, ljudi su ono, tražili da se potpisujem. Kao da sam ja bio na tom eventu, ja veze nisam imao s tim eventom, hoću ti kažem, da, sve se okrenulo, svi su mi se javljali, svi su mi se osmehivali, svi su želi intervju sad, znaš, tako da, eto, možda je to neka, eto, lična satisfakcija gde sam, ono,
dokazao da može i ovim putem da se... Da, šta ti je život? Okrene se. Ali dobro, zbog, svakako zaslužen zbog rezultata. Da li si, evo, ako možeš da približiš gledalce, moram da zadržim malo na tom meču, pa naravno idemo na kraj sva dva, odnosno ovaj u Zagrebu i na aktuelnosti tog tipa, s obzirom da dugo nismo razgovarali. Da li možda približiš nekako gledalcima, evo i meni lično, taj trenutak kada si udario, mislim kada si nokautirao Janikovskog i kad si vidio, ti mu posle nisi ni prišao da ga udariš, još jedan bi se vidjelo da mu stvarno, da je završen meč. I, jesi osjetio to, to je on, mislim, to je posle toliko godina nešto. Jesam, jer generalno naša taktika na meču je i bila takva da ga pustimo da se on izdivlja u prvoj rundi, jer je on ekstremno snažan, ekstremno eksplozivan i ekstremno dobar u rvanju. Da jednostavno vi ne možete s tim čovekom da radite taj segment, to ništa nije sporno. S tim što je nas malo iznenadilo što je on ranije u mečima pre mene bio ekstremno agresivan u udaranju, a mene je pozicionirao u smislu da me smarao, skupljao bodove kod sudija i tako se, kažemo, po znacima navodnika malo štekao. Nije se mnogo odmarao i plan je bio da negde od sredine druge runde ja dam gas i probam da ga nokutiram. I par tih kombinacija smo uvežbavali koje smo mislili da može da prođe. Međutim, druga runda je, on je nastavio neki sličan intenzitet, mada sam već osetio po njegovom disanju iz stomaka, sudija nas je dizao 2-3 puta i ostalo, osetio sam da mu pada tempo. Mene su, bukvalno, sećam se između druge i treće runde, pitali su me i šta se dešava, sam rekao, ono, morao sam da bukvalno dam rundu, prejak je, razumeš, ne mogu da ono... Oni su mi rekli, moramo sad idemo da ga nakutiramo. I srećom, ispalo je kako je ispalo je odlično. Ja sam ga generalno... To je jednostavno, ja mislim, autopilot mod, kako ga mi zovemo. Ja sam ga jednostavno non stop bušio u telu sa push kickovima, middle kickovima, tim ubodnim i ostalo jednostavno... Kad vi pogađate protiv i oštetite neko mesto, neko, hajde kažemo, tkivo po znacima navodnika, on nesvesno brani više taj deo nego neki drugi koji mu je neoštećen. Tako da je on nesvesno uvek išao i naginjao se na tu stranu i čuvao je tu jetru i taj stomak. Tako da sam ja u jednom trenutku samo napravio, to može da se vidi pre mog nokauta, u jednom trenutku samo sam zamenio moj gard na sekund, podigao sam koleno i zakoračio nogom napred, on je već na to trzno ruku, znači već je na minimalne moje reakcije reagovao. Ja sam znao da sledeća ide ta finta i da će proći, verovatno, i kad sam vidio da je prošla, znao sam da je nokaut, jer osjetite kad sedne, jednostavno, kad imate iskustva, osjetite kad sedne udarac, vidio sam da je nokutiran, e sad, naravno, posle toga neki su imali kao primedbe na moje gestikulacije posle toga, jer sam ja pokazao da spava, da ga ne bude i to, ali to se sve odnosilo na ono što su me non stop gurali negde sa strane, ono, mislim, pa u backstage-u pre meča su me izveli, ja mislim, sat vremena ranije skoro. Gde ti ne možeš da se zagrevaš, gde je hladno, gde su sve one izduvne ventilacije tamo, gde je mračno, nemaš strunjača, nemaš ništa, razumeš? I da čekaš, da. Čekaš, znači, to su te sitne igrarije, ali meni je to razumljivo, ja toga nisam nikakvu dramu pravio, ja sam sve vreme bio fokusiran maksimalno i to je to. A njega su izveli kad sam ja izašao, na primjer. Mislim, ti sad ovo kad pričaš tako o taktici, znači, o tome kako ste vi izvodili, to izgleda onako sve jednostavno. Normalno. Ali, a u stvari, mislim, kako si ti uspeo, s obzirom da sam pogledao meč, kako si ti uspeo te dve runde, mislim, da izdržiš sve to, ipak on snažan je. Ne, dominirao je, on tu nema greške, ja bi meč izgubio da je otišao na bodove, to niko nije... A o čemu misliš ti u tom trenutku, ono, dok se to dešava? Ono? Pa, generalno, vi u meču imate borce koji su jako dobri na treninzima, koji su i dobri na mečima ili koji su obrnuto odlični na treninzima, na mečima ne pokažu dovoljno, trening igrači, u svim sportu, ja sam imao i u košarci dok sam igrao ranije ili bilo, svi u kraju imaju nekog fudbalera koji je vrhunski talent, nije uspeo i ti verovatno znaš. Tako je, tako je. Znači to je, što se toga tiče, ja sam na meču važi uvijek za borca koji je čovjek od zadatka, kako bi rekao moj drugar Savo, da mogu da iznesem to i da imam glavu za meč. Tako da ja nisam paničio generalno, ni posle onih njegovih supleksa i bacanja, on je to izjavio, posle se on iznenadio, da sam ja ostao ono, totalno taj poker face, ništa nisam ono nešto pokazivo, on je očekivao će me završiti i on je sam rekao da 95% boraca posle toga bi se predalo. Ja nisam, ostao sam to i mislim da sam ga psihički slomio, jer sam ja opet bio no name, on nikad nije ulazio u neke druge, treće runde, on sve završao u prvoj rundi, dolazim ja, nebitan lik u Poljsku, on me tamo maltretira, dve runde ne može da me završi, ja sam vidio njemu fokus između druge i treće runde, da on gleda u pod, da ne sluša trenera, da
nije tu jednostavno. Videlo se da nije fokusiran i da kondicija da mu znatno pada i onda sam to iskoristio. Tako da, teško je, nemam pravu reč. Da imaš krize na meču, imaš. Sigurno se svaki borac zapita u nekom trenutku, a uf, da, šta je ovo, je snažniji, nisam očekivao ovo, moram ovo, moram ono, ali... To su jednostavno te unutrašnje borbe i nema šta. Glava je jako bitna u svakom sportu, mislim, nema šta. Ja kažem, vrhunski borci, šampioni u svakom sportu, nebitno da je to fudbaler, košarkaš, teniser, su inteligentni ljudi. S tim što bi ja napravio razliku, ljudi kad misli inteligentni, oni sad gledaju, ne znam, da li je obrazovan. Obrazovanost i inteligentna, sportska inteligencija su neke dve stvari. Što ja ne kažem, sam ja glup sad, kao nisam normalno, ali još ti kaže, na, škola i obrazovanje, ti imaš ljude koji bubaju na pamet stvari. Tako je. Ne možemo kaži da on inteligentan. To još ti kažem, tako da vrhunski borci, nebitno kom sportu, moraju da budu inteligentni, moraju da imaju taj kliker u glavi, da znaju da je povuku pravi potez u pravom trenutku, što se u tom trenutku i desilo. Ali dobro, ali evo, ako smem ja da primetim, ovaj, ti zaista si, aj neću kažem jedan, ali da kažem jedan retkih boraca koji zaista elokventno izlaže stvari, primećuje i možda pričaš na širok dijapazon tema, to nije učestala stvar. Hvala, zaista, na kompliment. Nije ovo sad nešto kao da ti, nego zaista mislim da će se složiti gledalci sa tim i način na koji izlažeš. Ali, hoće ti pitati, kako se to vežba, mislim, kako se ta sportska glava, ajde da kažem, dobija, pa, ili, jer to može... Ja sam uvek pričao, ljudi pričaju se šampioni prave, u teretanama, ja sam uvek rekao se šampioni rađaju, meni je to jednostavno nemoguće. Znači, ja se slažem da vrhunski talenat koji ne radi i vrhunski radnik sa malo talenta, da će radnik pobediti talenta, uvek. Ali jednostavno, ako vam se spoji da imate šampionski glavu, da imate dobru glavu, da ste stabilni psihički ili kako god već, da ste disciplinovani, da znate čemu stremite, da imate neki fokus, cilj, plus neki određeni talent, mislim da je to neka dobitna kombinacija. Ja iskreno mislim da sam generalno bilo kojim sportom da sam se bavio da bi bio solidan ili dobar. I sportima kojim sam se bavio, uvijek sam bio, da kažem, u odnosu na svoju generaciju, u osnovnoj školi, u srednjoj bio sam dominantan, znam da sam kao klinac trčao neke maratone, igrao fudbal, nema koji sport nisam igrao za školu, išao na neka gradska, opštinska, ona prvenstva, ona takmičenje i te zajbancije, ovaj. Tako da ne znam, pravo neko rešenje ne znam, ali recimo znam da isto neki borci idu kod sportskog psihologa ili kod psihijatra, razgovore razne imaju možda neke sa sobom probleme u glavi i to je kočnica koja im fali da na meču pokažu ono što znaju na treningu. Ja nikad nisam bio najbolji na treningu. A da li, ajde ako, na primjer, uzmemo da uopšte nešto može da utiče na to, da nije sa sve, da se ne dobija sve, ovaj, ne znam, rađanjem šampiona. Da li bi mogli da kažemo, recimo, da je tebi to neko iskustvo, uslovno rečeno, sa ulice, odnosno sa asfalta i ovde? Pa i verujem da ima, verujem da ima. Ili, ne znam, iz porodice, znaš, stabilnost mislim, u porodici ili... Verujem da ima generalno odrastanje, ovaj... To. Period kako smo mi odrastali, kako današnji klinci odrastaju, mislim da to isto jako ima. Mislim, sam ja postao jako... Ajde da kažem, obično, ono, mislim, ljudi koji sa strane gledaju, kažu mi da sam obično bio zreliji od svojih vršnjaka, već kao mlađi, da sam znao neke stvari i ostao. Ali mislim da mi košarka jako tome pomogla. Ja sam igrao poziciju playmakera i često sam bio kapitan u svojim ekipama gde sam igrao i ti kad si playmaker možeš preuzimaš odgovornost sa sebe, da preneseš loptu, da postaviš napad, da pozoveš koji ćeš odbranu da igraš. Nikad nisam bežao, ja sam volio na kraju da utakmice da rešavam, da uzem loptu i da rešim, nisam bežao od lopte. Znači, od malih nogu ljudi imaju neki strah, ono, a mene, možda će to bolesno zvuči, mene je baš to ložilo, palilo da ja uzem loptu i da rešim. Ja sam jednostavno teo da pokažem, sam bolji u tom momentu od tih ljudi. I preuzimaš odgovornost. Da, i volao sam to. I mislim da mi je to da uvek sam želao se takmičim. Bilo koji sport da treniram, ja nikada ne mogu da treniram i ne takmičim se. Uvek sam želao se nadmećem, mislim, ono, ja sad s tom da igram, ne znam, potapanje brodova, ja ću igrati i te dobijem. Ne kapiraš? Dobro, to bi me i dobio. Znaš, tako mislim... da, ovaj, dobro, to, ovaj... Ali u MMA već da li bi me dobio? Da, to se moja žena žali, supruga, pošto ih ne puštam kad igram te društvene igre, ono, karte, ne znam, remi, tablići, ne znam, Cluedo, Riziko, ne znam, Monopoly, te stvari, ja ih raznosim kući, znaš, ja kao... Pustiš čevkice, ono. Da, znaš, ono, moram da doziram to, znaš, ono, bolje da se odmah, kao, znaš, ono, onda ja, znaš,
kontra, na okrećem se na sprdnju, na šanove, kažem, mora da oseti sada poraz, da oseti da ne može da bude bolja, da uvek vara, da dobija, da ono, ako sad kad bude naučila da izgubila, znaš, sutra ti puštaš, sutra prvi put kad nešto ne dobije ili izgubi, ono, smorit će se, znaš. Go, pa dobro, kao, znaš. Tako da, ono, mislim, takav sam generalno, znaš. Ali mislim da nije samo ja, svi vrhunski sportisti, koji su i mnogo bolji poznati od mene, pa evo, uzet ću recimo primjer, ja se sećam, recimo, pošto inače navijam za Partizan i pratio sam često košarkaški utakmice, pogotovo ranije, dok je Partizan igrao Final Four-ove i ostalo, recimo, dođe Željko s Panathinaikosom i izgubi od Partizana i si kao prodao utakmicu jer je grobar. Druže, taj ne bi rođenom bratu dao utakmicu. Mislim, me kapiraš. To su takvi tako ljudi, znači, to veze nema s prodajom namještanja utakmice, ti ljudi šampioni, pa kakvi druže. Ne znam, jedan Sir Alex Ferguson kao da dođe kao bratu da kao, aj, izgubit će od tebe kao si mi brat. Taj bi još njega više ukanalio, razumiješ? Absolutno. Nema, znači tu nema, jednostavno, to su, ja mislim da je to samo glava i ta želja za takmičenjem i to je to. Pored, ajde da kažem, glave i toga što tebe karakteriše, što su i drugi ljudi primetili, evo, bukvalno još jedno pitanje o tvom tom prvom debiju u KSV-u. Ono što je ostavilo utisak zaista na široku publiku, a evo i na mene lično, jeste cijel taj performans koji si izveo i sa maskom i generalno s pojavljenjem. Mislim, to je jako bitno, ovako za neko, mnogi to i ne umeju i ne rade. Jeste, pa... Kako si došao? Generalno, Poljaci jako vole to. Znači, ja sad isto opet kažem, oni se razlikuju u odnosu na ostale organizacije, zato što imaju... nisu bolji od UFC-a kao organizacija, znači, ja to ne mogu da... Ja sam uvek rela, ne mogu kažem, ja sad, oni su jači od UFC-a. Ali jače im je produkcija, entertainment, ceo taj spektakl, znači to je kao jedan, ne znam, kao što kaže predsjednik KSV-a, to je kao da gledaš dobar film, od prve do zadnje scene, sve mora da je bomba. Znači nema ono, znaš, recimo, meni iskreno nije jasno zašto UFC ne vodi više ka tome, jer UFC recimo, ja sam bio na UFC eventima, znači to je samo dobri borci, brutalni svet, ti voliš to da gledaš, okej, ja, ali neki normalan lik kao ti ili neko ne trenira to, ko se možda ne razume toliko u svaku tehniku ili nešto, on možda traži nešto više, razumeš. A u KSV-u razlika što je manji roster, znači u UFC-u, ne znam, sada ne lupa, imaš 800 boraca. Taj Dana White ili tadašnje braća Fertitta ili sadašnji ovi novi vlasnici, ti dok ne dođeš do top 15, top 10, ti nemaš ni priliku njega da vidiš, ni da sedneš na večeru s njim, ni na ručak, ja sam već sve to obavio i ručao sam sa njima i, ovdje ti kažem, nisi broj. Oni prema svakom daju punu pažnju posle i svaki meč se najavljaju i svaki meč ima neki trailer, najavu, dešava se, da li su to uživo neki bendovi, neki spektakl, znači svaki meč je posebna priča za sebe. I oni to jako dobro hajpuju i ostalo, znaš, nije ono ko UFC, imamo Conora, u jednom trenutku svi ostali su dvojka. Znači, Conor šta radi, to je to. Ovde je malo drugačija priča i mislim da ljudi generalno koji dođu od prvog sekunda, ono, taj highlight show, rasvete, to... Mislim, oni koriste rasvetu koju koriste ljudi na vrhunskim koncertima i ostalim stvarima. Tako da stvarno ulažu u to. I ja, koliko znam, oni nisu... mnogo više ulože nego što im se vraća. Oni su naravno u plusu, jer su ozbiljne organizacije sve, ali nisu to plusevi ne znam kakvi. Nisu od onih ljudi samo daj pare, isisavaju. Po svaku cenu, da. Vidi se da znaju o čemu pričaju, da znaju materiju, da znaju kako stvari funkcionišu i jednostavno znaju šta ljudi hoće. A tebi kao da je prijao taj show, nekako tako da, baš si to da, nosio? Moraš nečim da skreneš pažnju na sebe. Znači, naravno, mečevi na prvom mestu, ali ako imaš nešto čime ćeš pridobiti publiku ili ostale, ja sam znao da su generalno moji mečevi su atraktivni, dobri su, nisu dosadni za gledanje, dosta finiširam mečeve, retko kad idem na odluke i ostalo, i publika generalno voli da prati moje mečeve, ali sam znao da tu treba ostaviti još neki pečat i ispalo je fantastično. Da, stvarno. Na kraju ispalo fantastično, znaš, sve je top. Tako da je taj nick Jokera bio ono, ajde da iskoristim, znaš, i pričali smo prošli put, ostavlja mi dosta prostora da mogu da se igram s njime, jer opet Joker kao Joker je ono od comic booka do tih crtanih animiranih crtaća, filmskih,
Znači, ono, s njim možeš da radiš šta hoćeš. Apsolutno. Verovatno spremaš, pretpostavljam, sada i za 9. novembar neki izlazak koji će biti spektakularan. Pa, biće sigurno nešto, biće sigurno nešto. Biće iznenađenja. Dobro, sada se posvetimo KSV eventu u Zagrebu 9. novembra. Prvo te pitam, zašto nije u Beogradu? Pominjali smo ili u drugim intervjuima si tijelo zapominjali? Jeste, bila je priča će da dođu u Beograd, pa Novi Sad. Oni su se odlučili za Zagreb, iskreno ne znam iz kojih razloga, verovatno oni su procenili da Zagreb Arena najbolje sledeća stanica za njih, što ne znači da oni neće doći, jer koliko znam iz njihovih priča, njima je interesu da se vraćaju na ovo podneblje jednom godišnje. Znači, oni bi sledeće godine trebali da rade event, možda će opet biti Zagreb, možda će biti Novi Sad, možda će biti Beograd, možda će biti, ne znam, Banja Luka. Znači, ono to možda bude bilo koji grad s Balkana, jer oni sad imaju dosta balkanskih boraca na rosteru. Ima nas sad već desetak, ajde da ne nabrajam na pamet, i ono, desetak boraca, tako da... A koji su najbrojniji, mislim, iz koje zemlje? Ne znam da li Hrvati prednjače. Mislim da hrvatski borci ih ima trenutno najviše. Hrvatskih, Albanaca, Rumuna, Bugara, jel ima Grka? Vidiš, njih slabo, mislim da ih nema. Imamo sad tri čak crnogorska predstavnika. U Bosni jedan ili dva i hrvatskih isto tako ti 4-5 i ja iz Srbije. Znači samo ti iz Srbije zapravo, kao je sve, do Vaso predstavlja Crnu Goru, on je deklarisani. Vaso, Sao, da, njih kad, da, oni su Crnogorci. Crnogorci, znam da si ih snimao kako dižu tvoj prst. Normalno, to je zajbancija nosta. Naravno. A dakle, šta znamo trenutno sad o tvom protivniku, znači, možda ponoviš ime? Cezar Kesik, 9-0 skor. On je radio event kad i Savo Lazić, s tim što je radio meč pre njega i ja sam bio u backstage-u, nisam mogao mnogo da pogledam, ali sam obratio pažnju zato što je recimo godinu dana pre toga bio kao na UFC-om radaru 10 najtalentovanijih boraca u Evropi u toj kategoriji i ostalo. I došao je kao neporažen, što automatski govori da dečku je samopouzdanje na visokom nivou, nikad nije osetio poraz. Radi se sigurno jako perspektivno dobrom borcu, ono što sam pogledao, kad bi pravio neku paralelu između njega i Janikovskog, ne bih rekao da je, ono što sam rekao, ekstremno opasan u rvanju ili u toj nekoj fizičkoj snazi, eksplozivnosti kao ovaj, ali mislim da je all-round kompletni pravi MMA borac. Znači, vidi se da on nije, ne znam kakve ima neke baze, vidi se da dečko radi MMA celokupno, kompletno, da je u svakom segmentu dobar. Ono što sam primetio, mada čekam još neke mečeve, da pregledam njegove, da definitivno napravimo neku taktiku i ostalo. Od 9 pobjeda, 7 ima nokauta, ali završava na podu, na ground and pound, načine ljude gore i onda ih dole, da kažemo, završava, finišira udarcima, nokautima, rukama, laktovima, tako da on ima 7, ja imam 8 nokauta, sigurno meč neće biti dosadan, znaš, ne verujem da će ići na odluku sudija, tako da će meč sigurno biti onako poslastica za sve prave. A jesi se malo osvrnuo, kakvi su mu bili ti prethodni protivnici, ne u KSV-u i nego i u organizaciji? On je radio u Poljskoj sve mečeve manje više, a Poljska je poznata kao, mislim, ono, njihov level i njihov skill, uopšte znanja i u MMA sportu i drugim sportu ima mnogo veće od naših, znaš, tako da, radio te njihove organizacije koje su, da kažem, već dokazane i dokazani borci su došli iz tih organizacija, mislim. Mnogo šampione iz Poljske poteklo u toj organizaciji, tako da pretpostavljam da oni njega žele da grade u tom smislu da njihov je domaći. Dobro, a jel KSV nema problem to sa domaćim borcima i to neće da navlači? Baš zadnji put kad smo radili KSV i nakon toga bio KSV 48, bio sam i na 49 priredbi, tad su radili baš iz UFD menadžmenta, i sad iz tima istog, Soldić, Jerko Jun, Račić i Zavada, jedan stari, i svi su pobedili. I onda je taj matchmaker i predsjednik je baš bio tu, kad sam ja bio tu prisutan, imao menadžer Ivan, rekao, Ivane, kao, ubiše me, kao, ti koga god da dovedeš, kao, znaš, pobeđuje ovde, kao, sve Poljake, znaš, recimo, event kad sam ja radio, 4 Poljaka, 4 najveće zvezde, svi su izgubili. I tako da, ono, sigurno im nije milo i drago, ali... Ali su pošteni, ali dobro, aj kad neko završi nokautom, ali suđi na odluke, kakvi su, jesu? E, pa mogu ti reći da su dobri. Mogu ti reći da su dobri. Dešavalo se nešto ranije da sam vidio da su imali neke čudne odluke, ali mislim da oni su
svetska sila, mislim, u tom, tom sportu ne smije ni sebi da dozvoljavaju takve stvari. Da, neće se brukaju sa. Ljudi gledaju televizijska prata, to su milioni gledalaca koji prate to. Mislim da, da bi im to bio veliki minus da tako nešto napravim. Nema domaćinskog suđenja. Ne, ne bi trebalo stvarno. A koja, videli smo naravno na društvenim mrežama, video sam ja, verujem i gledalci, mnogi da su primetili, Vaso Bakočević radi meč 9. novembra, tako ovaj, ko je njegov protivnik, ti verujem da si ga bolje analizirao nego on. Jeste, Vaske radi sa Boris Majkovskim, to je čovjek koji je izuzetno dobar borac, izuzetno velika zvezda u Poljskoj, koji je, čini mi se, 7-8 godina bio neporažen, bio je šampion u 77, to je welter kategorije, nakon njega, nakon toga ga je Soldić Roberto pobedio i preuzeo je tu, taj pojas, tu titulu. I posle toga je Majkovski vezao još jedan ili dva poraza, tri poraza u nizu i ono, upaduje, da kažemo, karijere. Mislim da je pravi trenutak da Vaske skine njegov skalp, jer je on upadu, Vaso opet izgradio dobrih par mečeva sad u zadnje vreme. Ovaj, dominira sa svojim iskustvom, definitivno svoje protivnike. Promenio je kategoriju, Majkovski ne radi više 77, radit će 73, znači spušta kilažu prvi put, Vaso će isto da spusti, što je dobro za njega, jer ono, to mu je prirodna nekakva kategorija koju bi trebao da radi u 70 kila. Tako da ja očekujem sigurno dobar meč i očekujem da će Majkovski biti pečen u Zagrebu. Sad kad sam sreo, kad ste sedeli u krosu, Vasu, pitam Vasu, kad izlazio, sad pozdravljamo se i pitam Vasu, rekao, hoćeš pobediti da stavimo pare na tebe? On kaže, pa nego kako, to se očekuje. Da, da. Kladionica. A kako će Vasu da skine kilograma? Koliko on ima sad? Pa, mislim da klasika, jedno 10 kila se to skida, ovaj klasika. Klasika za svakog borca, manje više. A čekaj, kako 9, ti sad? 10, 11, 12, tako. Ti ja, sad, recimo, ja trenutno imam 93,5 kila, znači ono 9 kilograma moram da skinem. Na učeć. Da, još 9, tako to, da. To ne zvuči uopšte lako? To ne zvuči, ovaj, to je jednostavno cena koja je skupa, ali ja sam izabrao taj posao i ne opterećujem niti suprugu, majku, brata, ono, to je ono što sam ja izabrao i jednostavno sasvim deo posla, ali se trudim da da ta kilaža ne bude fokus, jer velika većina boraca se fokusira na tu kilažu i kad vidi kilažu da je zadovoljio na dan merenja, ono kao, uf, to je to, kao sad može, laganica, kao, znaš. Da, da, da. Jer opet nismo mi ni profesionalni skidači kilaže, mi smo profesionalni borci, samo je ovo, da kažem, borba pred borbu koju moraš da, da ispuniš. Ja potpisujem ugovor da ću da dođem s tom kilažom i nikad, ukoliko... nikad nisam promašio kilažu, ali plaćaju se penali. Ukoliko ne zadovoljiš, mislim da posle merenja imaš 2 sata da se pojaviš. Ovaj, ako se ne pojaviš sa tom kilažom, zavisi sad procentom, da li si 500 grama više kilo, ide 20%, 30%, 40% ti se oduzima. Mislim da ako pređeš 3 ili 4 kilograma, da se meč otkazuje. Au. I da protivnik, naravno, može da kaže želim ili ne želim da radim sa njim. Tako da, ovaj... Sve zavisi kakvi su vam ugovori. Ti nikad nisi imao problema ni u jednom meču? Nikad nisam pao sa kilažom i uvijek sam se dobro osjećao i dobro to radi. Mislim da dobro to radi. Dobro, da, to je, ti važiš za nekog ko se razume u ishranu i često te ljudi generalno pitaju. Da. Sve vreme te zapravo pitaju ishranu i sada su postali gomilu pitanja. A, da li su ti se javili neki, ajde da kažem, jači sponzor ili general sponzori posle ovog meča koji je tako odjeknuo, da li si u tom finansijskom smislu osjetio, naravno, pored zarade od samog KSV-a, neku korist? Da, pa pričali smo prošli put baš na pre godinu dana od prošlom intervju, ja sam rekao iskreno koliki se pare vrte tu u borbama. Da, sve si iskreno rekao. Neki ljudi, znači, priče ovo je ono. I ja sam ti rekao, znači, tada sam ti rekao da smo mi konstantno u nekom minusu. Nikad se ne zarađuje i objašnjavao sam ti u UFC-u kako to funkcioniše. Ono, pa evo, mogu prvi put da se pohvalim da nisam u minusu, znači da odradim pripreme i da je nešto već, da kažem, na kraju se isplaćuje. Isto je tako i sa sponzorima. Neka ozbiljnost, da, lakše privući sponzora kad lupam u, ja odem u Poljsku, ja recimo imam ovaj čovjeka koji živi u Poljskoj, Nikola, koji mi se javio, čovjek me nije ni znao, i joj ponudio mi da me sponzoriše za KSV event, jer je to toliko propraćeno i gledano. Znači, njima je KSV, ne znam kako bi ga poredio, ma veći od Exita kod nas, ono, to je baš tamo... Da, ljudi ne shvataju zapravo. Spektaklo, to je nevjerovatno koliko je to tamo, znači, tako da oni su recimo prošle godine imali event, ili pretprošle kad je bio event na stadionu u Varšavi, 58.000 ljudi.
I ove godine su, to jest 2020. godine su rekli da će opet raditi taj event. Tako da ljudi napunaju 60.000 skoro, mislim ono. Da, da, ogromno. To je mnogo ozbiljno. Ja lakše naći automatski sponzora, jer radite na nekom novom levelu, novi stage, sve na nekoj višoj stepenici od one gde ste bili, normalno. A da li se svest u samoj Srbiji promenila o MMA posle vaših uspeha? Mislim da jest. U ovi godinu dana, pa, misliš? Kad pogledam, ja sam prosim, počeo se bavim 2014. sa ovim. Znači, da, 2014. sam radio svoj prvi profesionalni meč. Ovaj, kad bi mi neko rekao da će tada u ono KSV dolaziti, da će neko ići u KSV, Bellator, UFC, vjerojatno bi bio ono nemoguća misija. To je za nas tad bio Space Shuttle, znači ono, bukvalno retko. Kad je bio mogućnosti da priđe tome. Sad je to mnogo, mnogo, mnogo ovaj, lakše, pristupačnije i opet kažem ti novim mladi borci što dolaze, profesionalni ili amaterski ili neki novi klinci koji su ušli u salu skoro, oni imaju mnogo, mnogo brži put razvoja od nas, samim tim što smo mi nekad trenirali tri puta nedeljno, nismo znali ništa o ishrani, o treninzima, ti momci sada treniraju 2-3 puta dnevno, imaju po 5-6 trenera, imaju nas starije borce koji smo tu da i podržimo. Oni za 2 godine su napredovali, ja znam po nekim momcima iz Ahilea koji treniraju s nama, oni za 2 godine su napredovali koliko smo mi za 5-6. Znači, 3 puta brže idu odnosno nas. A ko je taj? Neverovatno. Evo 2014. kažeš da si startao s prvim profesionalnim mečem i tad je toliko se daleko činio i KSV, i Bellator, i UFC, sad i taj UFC nije više tako daleko kao što je nekad bio. Ovaj, pa ko je tebi u tom trenutku bila motivacija ono, tako nekog borca koji tek uči osnovne tehnike? Pa to je šta ono, si sanjao? Znaš, to je ono što je rekao i jednom prilikom je to rekao i Conor McGregor da je to bila problem što on je generalno imao problem sa svojim roditeljima tada jer on nije mogao kaže svojim roditeljima, ali ovaj čovjek u Irsku je to uradio, uspeo, vidite kako sad lupam, ti igraš tenis, kažeš vidi Đoković. Da, da, da. Ajde, možeš i ti, možda sutra, možda nećeš biti Đoković, ali možeš da uspeš u tom sportu. Ti u MMA stvarno u tom trenutku isto nisi imao da kažeš, ali ovo je lik je ono, ili nebitno da li je to boks, kickboks, mi nismo imali nekog lika, svetsku poznatu facu u tom sportu, ko što smo imali vaterpoliste, košarkaše ili futbalere ili sa tenisem, znaš što si imao. Jako je bilo teško, tako da ono, jednostavno, tu se pojavi Mirko Filipović, koja je ono živa legenda ovog sporta i jedini putokaz je bio on da to stvarno može. I on nam je svima bio uzor i idol i gledali smo, pijali njegove intervjue, mečeve, gledali smo ih po 300 puta. Tako da mislim da nam je on bio najveći, onako da kažem, ta neka injekcija tome svemu da može. Tako da, ali ako nemate veru u to da što radite, da je istrajnost, kao u svakom poslu. Čime god da se bavite, ako ste istrajni, stremite ka nečemu, te cilj, mislim da ćete opstati ili uspjeti. A da li si ti svestan danas da si ti bukvalno neko Mirko Filipović u tom smislu motivacije i da tebe, da li imaš tu samo svest, ono, da nekako... Pa ne toliko, uvek ponekad, zato što vidim koliko nas sad momci prate, kako nas gledaju, i momci koji treniraju s nama, i momci koji nas sreću, i neke stvari koje su počele mi se dešavaju, ono, kao na primjer, u životu. Pa ljudi da te jednostavno mnogo više prepoznaju, da, ajde kažemo, bolje prolaziš negde, ono, od banalnih stvari, od naplatne rampe, da čovjek neće mi naplati, ono, razumeš, karticu, da neće mi naplati, do, ne znam, benzinske pumpe, ono. Imao sam neku anegdotu sa starim ćerkom, vodio sam i na jahanje, kaže, i sad ja ušao na neku benzinsku pumpu da kupi neku vodu, neke grickalice, gluposti za neke druge klince koji isto tamo jašu i sad ne znam račun, ne znam kako je bio, nebitno, nešto 500.000 dinara, ništa, nešto ekstremno mnogo i čovjek on ne u redu. Ja rekao, daj bre čovječe, ne, nema šanse, onaj nokaut, gledao sam ovo, ono, s ono ćerkice izlazi 10 godina kao, pošto mi živimo gore u Bazilu i kao, tata, zašto tebe kao svi časte, ono, pre neki dan je dobila, ne znam, besplatnu palačinku, negde smo bili i neko je častio zbog mene isto. Kao, i ja kao i oni kao, ne znam, kao i mene znaju ljudi gore, ali mene niko ne časti, kao, znaš, ono, tebe ovde svi časti. I tako, ono, lepe stvarno, ovaj, situacije se dešavaju, ovaj, tako da, ono, pogotovo sa klincima, ono, kad vidim, da klinac trči, ono, propušta autobus, staje jer je video mene, neće dođe autobus da se slika sa mnom, još pritom slika se, ono, zagrlim ga, on treperi ceo, razumeš, ono... Ti mu kažeš, opusti se, brate, da, ono, nisam ja! Ali vidiš po tim nekim sitnicama da stvarno
to njima znači. Znači, mi kažu ulepšao si mi dan, ovo ono, to stvarno, znači vidiš da to stvarno misli tako, razumeš. Tako su to neke lepe stvari koje idu uz ovaj sport. Da, ti si fan bazu proširio dosta posle toga i video sam i da se Poljaci počeli da se javljaju. Yes. Znači, možeš... Ima opet onih Poljaka koji ne vole Janikovskog i normalno da su sad deo Joker armije. Dobro, odlično. Ali ovaj, u tom proširenju svega i svačka, jesi na vrat i neke budale ovaj, sebi zakačio, ono, u smislu... Pa dešava se, mislim, to se dešava non stop, ono, znaš. Bezobrazna pitanja, bezobrazne ponude, traže čak i novac i ono, znaš, kao... Na zajem? Pa da, znaš, sve. Skoro neki majstor bio, sećam se, poslao poruku. Generalno to ne iznosim, ali kad se nađe tako neki... Kao, ne znam, dolazi UFC u Kopenhagen, je bio, kao, nemam para za UFC kartu, možeš ti mi platiš neku kartu, je tražio, ne znam koju. Kao, da mi učiniš, kao, baš bi volao da odem da gledam UFC. Mislim, ni ja nisam otišao da gledam UFC, ja kao, ono... Još ja kao pričam, kao, svojim drugarima, koji skoro rekao, baš da pogledam ko je lik, znaš, tako je možda neka interesantna priča mu pomogla. Kaže, javlja mi se njih deset, ej, meni je poslao, i meni je poslao. Znači, on je random poslao 50 ljudi, pa, znaš, ono... Ko supec. Tako da ljudi, znaš, ono, ima svega. Ali ti, je li neko dovoljno, ajde da kažem, hrabar ili lud, ono, nešto da ti preti, da te na taj način provocira i to, mislim... Pa, generalno ne, ali generalno ako su neki bezobrazni komentari ili poruke, ja masu toga i ne vidim, stvarno, nije sad to nešto, ja mogu zamislim šta se dešava nekom ko je stvarno popularan, poznat, priznat u svetu ili naš, ne možeš da stigneš da otvoriš to. Meni dnevno stigne preko 100 poruka s vas, znači ono, obično to region, Hrvatska, Bosna, Crna Gora, Srbija, Makedonija, Slovenija, ali opet ne možeš ni svakom stigneš da odgovoriš, jedno što se trudim stvarno ove humanitarne stvari za decu i to da se uvijek nešto objave, da, eto, ako bar neki mali doprinos, neka SMS poruka ili da nekog nateram da i on nešto uplati, To mi je onako super. Gomila ljudi, evo sad iz ove intervju se javila iz regiona koji te pozdravljaju, ne znam, žele ti sve najbolje, puno uspeha, sreće. Baš, i vidim iz Hrvatske dosta ljudi se javlja, kao što si sam rekao, zaista je tako kroz pitanja. Kasnije ćemo preći na ta pitanja. Moram još da te pitam ovako, ove stvari koje se dešavaju okolo MMA, evo, u posljednje vreme, jel ti osjećaš, pored tih lepih stvari svakako koje si pomenuo, jel se dešava da je porasla i sujeta možda od drugih boraca, neka vrsta ljubomore, s obzirom da si ti čovjek bez dlake na jeziku i verujem da uočaš, inteligentan si, vidiš to... Pa iskreno u krugu koji... Znaš, onda te pljuju iza leđa. U krugu u kojem sam ja ne, zato što sam ja jesam tip koji važi za onako... Kad me neko ne poznaje, deluje mu možda prepotentno, arogantno, onako, nisam tip koji se kezi i koketira sa svima, dozvoljava svima sve, ali koga pustim u taj uži krug, koga zgotivim, taj tu ostaje obično, znači takav sam, ovaj, generalno, nisam stvarno nešto niti osjetio, niti ono bilo šta, njihova stvar ako se hrane time, samo napred, mislim. To može biti samo motivacija. To meni ne može biti da dokažeš ljudima da su pogrešili. Da, jel čini mi se nekako kod nas, u Srbiji ili Srba ili kako god, ovaj, s jedne strane te ljudi dižu, ono, posle nekog uspeha, posle te spuštaju, a često znaju... Pa ja očekujem, mislim, ne daj Bože, sledeći meč da izgubim, opet će mi kaže, eto, znao sam, ono ga je usralo, ovo, znači... Bukvalno. Ja sam stvarno, znaš, ne pridajem značaj, ne čitam te nešto komentare, ne izlažem se, nemam ni vremena, ono, porodičan sam čovjek, trudim se sa svoje privatno vreme, posjetim ćerkama i nekim kumovima, prijateljima, provedem vreme s njima. Tako da, ovaj, ne obaziram se na to, ali mislim da na to moraš i da budeš spreman. Jer je to opet velika vrsta i pritiska ko će kako da odreaguje. Ovaj, opet, dok pobeđuješ, dok nokautiraš, dok si šampion, svi te tapšu po ramenu, svi te vole, svima je... Donekle možda imponuje da si u njihovom društvu, kad izgubiš, tu se uvek vidi ko je pravi prijatelj. Ima onaj, sad sam baš zaboravio, poznati šampion u bokser, bokser je bio, Meksikanac, zaboravio sam, nije Oscar De La Hoya, ne mogu sjetim koja, nije ni bitno, uglavnom poenta priče, rekao je, kad sam osvojio taj neki WBC, ne znam koji šampionski pojas, znači ono, 500 propuštenih poziva, 1000 poruka, nema šta, posle ne znam godinu, dve dana izgubio sam meč, imao sam dva propuštena poziva, jedan je s nepoznatog broja, jedan je od moje majke. Znači, to sve sam ti rekao s tim. Da, tako apsolutno. Da, spreman sam na sve, znači, ono što toga tiče i ne radim to zbog drugih, radim zbog sebe i svoje porodice, tako da nema šta ko da me
ono, da me uzdrma, da me poljulja, ono, tu sam i to je to. Dobro. Evo, komentarisali smo tvoju publiku u Hrvatskoj i da i ti imaš taj utisak da te dosta ljudi prati iz regiona. Jel ti se čini da ćete bukvalno i ti i Vaso tamo biti dočekani kao i u Beogradu, malo 100%. 100%. A šta misliš, znači, mrtav sam ozbiljan zato što čak sam pričao s nekim drugarima koji tu sad kupaju karte i naravno uvijek imali, pa znaš kao idem u Zagreb, da neće biti problema, da kako to ide kod vas na eventu, ja rekao, ne, nikad se nije dešalo da se publika na eventu pobije. To možda samo na fudbalskoj utakmici, košarkaškoj ili ne znam kojim, nikad se nije dešavalo. Dešavalo se neki borac, nekim nešto da ima neke raznice. Normalno koji u svakom sportu da se tuča na terenu nešto, ali nikad to. I oni kao, pa dobro, kao, kako, šta misliš, ćete zvižati 100%? Rekao, debre si lud. Ne, i stvarno mnogo, mnogo ljudi iz Hrvatske, iz regiona šalje poruke i kupuju karte, šalju mi kao podršku, tako sam ja ubeđen da će navijeti za mene, ne za Poljaka. Tako da, čekujem stvarno veliki odziv publike i da će publika biti na mojoj strani. Čime misliš da ste, mislim, ono nekako da, a to je zaista taj utisak i meni koji pratim koliko stignem, da zaista denem taj utisak da ste zaslužili to poštovanje i ti i drugi MMA borci. Pa mislim da sport nema granice. Ali međusobno i Srbi vole Hrvatske. Jednostavno sport nema granice, znači ti ako si dobar, ja sam rekao 1000 puta, ti ako si dobar lik, dobar čovjek, možeš ti, druže, da veruješ i u Budu i u ne znam, Alaha, Isusa, da veruješ u pticu neku ili crnog jaguara iz neke Afrike, mene to ne zanima. Stvarno mi je bitno, znači, da si ti čovjek na mjestu i to je to. Niko od nas nije birao gdje će se roditi, koje boje će biti i ostalo. Bitno je biti čovjek. Tako da mislim da u sportu mi bar znamo koliko je teško uspjeti u takvom sportu i ostalo i imamo poštovanje. Ja sam uvijek bio realan i za neke borce koji su dobri, ja ću uvijek reći on je dobar borac, kvalitetan i ostalo. Možda mi se njegov personaliti ne sviđa, nikada neću reći o, ne valja, ne sranje, samo da bi, znaš, ono, komši crkne krave i te fore. Tako da, maksimalno podržavam ceo region i sve borce koji vidim da rade posao kako treba da rade i njihove stave, meni je to super. Ja mislim da ste vi, sportisti, ono, više uradili na tim političkim odnosima između Srbije i Hrvatske nego političara. Pa evo, ja sam bio u Zagrebu nekoliko puta i samo sam imao do lepe stvari. Ljudi su mi tamo čak zaustavili za slikanje i ovo. Vaso bi ti vjerojatno isto rekao i Savo i ne znam ko je bio podcast inkubator kod Petarka. Da. Vas su red ljudi, njega i Džahi su čekali ispred, mislim, ono, kažu, oni, meni on kaže, ako me nije slago, a verujem da nije, da smo nas troje, ja, Džakić i Vaso, smo popularniji kad odem u podcast inkubator, nego masa hrvatskih tamo ljudi više pregleda i ono. Apsolutno. Vole nas, ono, naš, tako da stvarno nisam osjetio nešto, naš. Ja gledam podcast, ono, i kad nisu MMA borci, pa definitivno mi, se tako čini. A reci mi, prošli intervju kad smo radili, razgovarali smo o tom financijskom delu i razgovarali smo generalno o tvom životu, preporučujemo ljudima koji to nisu pogledali, kako taj neki tvoj usponi život u Švajcarskoj i život pre MMA i u tim početcima. Da li danas imaš potrebe da radiš neke dodatne poslove? Rekao si da si prvi put u plusu, ali... Tako je. Pa ja generalno i dalje, kad imam vremena, kad ne meče, držim treninge i dalje sam u tom poslu sa privatnim obezbeđenjem u Švajcarskoj, ali sada, u ovom trenutku, recimo sljedeći ugovor kad bi dobio, mislim da bi već mogao da budem i situiran poprilično i ostalo, ali to je opet do toga ko šta hoće, da li imaš slobodno vreme, da li nemaš, da li se trudiš da radiš, da zaradiš, da li imaš ono. Ja se stvarno trudim da i porodici i deci, ja i supruga obezbedimo lep, jedan ugodan život, normalan život, nikakav bahat život ili ne znam ja šta, ali definitivno sada sa KSM i sa ugorom nemam tih briga da pozajmljujem pare za pripreme ili da li ću imati pare da stojim na nekom splavu do uveče ili da držim privatan trening, da se prebiram ono, pare na gomi, da li imam za suplemente, za oporavak, za ovo, za ono. Tako da sad mi je to mnogo lakše, da. A da li imaš strah ili bojazan da se opet može vratiti ono vreme da... Pa vidi, ne mogu kažem strah, moraš da razmišljaš o svemu. Generalno ne razmišljam puno o takvim stvarima jer jednostavno sam ispunjen. Znači, pre svega sam ostvaren kao čovek, kao otac, kao suprug, pa onda sve ostalo, meni je porodica i dalje na prvom mestu i pogotovo ćerkica, tako da nema tu za mene, znaš, nešto sad kao
neuspeha. Ja znam da me oni čekaju kući i to je to. Meni je najbitnije to. A sad, normalno da bi volao da, da ovde se ostvarim i da napravim nešto, već jesam, ali da, da kažem... Da nadogradiš, da. Da nadogradim, napravim neku egzistenciju, da sutra mogu da obezbedim svoju, svoju porodicu, da oni ne moraju se maltretiraju, da mogu, ne znam, možda ćerki da neku... neko životno osiguranje, privatne škole, normalan život, putovanja, nešto. Da nema neki stresan život ili neko maltretiranje. Naravno, opet toga ne bi napravio ni da bude snežna pahuljica koja ne zna da ceni ništa, normalno. Tako da, ovaj, to je to. Ilke, predlažem da pređemo na pitanje publike, s obzirom da ja sam tebi, mi smo se čuli sinoć, ja sam rekao, okači čisto da stigne, ako stigne neko pitanje, računajući da će stići 200 pitanja ili preko 200. Ja samo moram da, da kažem, evo, ostala je jedna majica, ova stara sa KSV-a. Aj, baš ti hvala. Ovaj... Tako da, želim da je poklonim, ovaj, evo, ja sam i potpisao pozadi. Da? Ovaj, želim da je poklonim nekom, nekom ovaj... čoveku ko prati vaš rad Balkan Info, tako da ovaj, to ćete vi već u produkciji da se dogovorite. Evo. Da li neko ko je postavio pitanje ili nešto? Da, možemo, ili možeš ti odabrati... Samo nemoj Teši da daš majicu. Šanse. Neću, Teša ne kupi on, pune para ne kupi on. Ne kupi majicu, nek nađe na sajtu i neka kupi. Evo, ili ćemo odabrati neko pitanje, može, nek se jave. Može, može da odaberemo neko zanimljivo pitanje koje je postavio, pa ćemo da pokloni neku majicu. Evo, ovaj, prvo pitanje kaže, ima različitih, kao što si navikao i generalno svuda, ono od, uvek. Mislim, sva su pristojna, to je važno. Ovaj, prvo pitanje, da li je vernik i, i mišljenje o religiji i Bogu? Jesam vernik, verujem u Boga, ali nisam sad neki vernik, sad Bog zna kakav, u smislu da, ono, krstim se po cijel dan, molim se, ne znam, postim svaki post i to. Ne, imam nešto svoje, volim s vremena vreme da odem stvarno ovaj, u crkvu. I ranije sam kao, kad sam bio mlađi, sam iskreno i više išao nego sada. Ali imam nešto svoje. Da li je to Bog, neka sila, nešto, ali verujem, verujem u karmu dosta, verujem da, ovaj, da onaj arhitekt od ozgo zapisuje neke stvari i da ti se vraća posle. Tako da mislim da se meni upravo na neki način vratilo u životu neke stvari na dobro. Ne znam, ne znam da li si gledao tu emisiju kad je Vaso sedao na tvom, tvom mestu, isto mislim da je bilo pitanje publike i ja sam ga pitao isto ili, ili jako slično pitanje. I on kaže, pa nisam ja neki vernik. I onda su ljudi pisali, pa kako nije vernik, ima Ostrog istitomiran. Dobro, pa ima svaki Crnogorac. Svaki Crnogorac koji živi u Beogradu ima Ostrog istitomiran. Vasilij Astraš. Ovaj, da li se bojao batina kao mali, pita jedan gledalac. Pa ne znam u kom smislu batina. Pa ne, da, evo recimo, da li, da li se, da se plaše pa, roditelja da ćete se... kazniti ili, ne znam, od drugara nekog krupnijeg, ja, da li si imao tu vrstu, ono, da si bio malo onako ponekad pa, mislim, kukavice? Pa mislim da sva, mislim, svako dete sigurno, kad roditelj će ga bije, zna šta sledi, razumeš. Svi smo mi dobijali ovaj batine, ono, mamina papuča je radila više puta, znaš, ono i to. Pa mislim, ništa, ono, kad znaš da si zaslužio, ali iskreno, svaki batin koje sam dobio od roditelja su bile zaslužene, a mogao sam i dobio mnogo više puta, a nisu me tukli, tako da sam ja i solidno i prošao. A da li se sjećaš stvarno nekih onako batina iz detinjstva? Ne bi, pa ne to mora su sve gluposti. A ne od nekog ono... drugara ili nešto ovako, da te neko onako stvarno, da kažem, prebio? Ako deče, mislim, jesu gluposti, ali znaš... Pa, obično nešto... su to te nešto što su, ono, u kući, ono, ja i brat, što smo dobijali po guzici za neke gluposti, ali to su baš banalne stvari, znaš, ono... Kad si nemiran, kršiš, lomiš, napraviš neku glupost, uradiš nešto i onda normalno... Ali samo što je, kod nas je bila ona vremena... Ne, mislim, u mojoj kući, kad smo mi odrastali, batine su bile mnogo drugačije nego sada, samo... Deca su razmaženija mnogo i... Nisam za batine, ja imam neki svoj sistem kažnjavanja za decu, ovaj, u smislu preću da je uzmem telefon ili da je zabranim igrice, a nikad, nikad nisam digao ruku na, na ćerku, to, to mi je na stariju, mislim, mlađu još, još je malo. Ali, ovaj, mislim da jednostavno samo treba da se napravi neki odnos dobar roditeljstva, ne totalno drugarski, jer to onda prelazi u neku sprnju zajebanciju, ali jednostavno iskren neki otvoren odnos treba pričati s decom i normalno, sve po zasluzi. Kad zaslužiš, nagrada. Kad napraviš stranje, snosiš neke određene posledice, sankcije, to je to, ništa strašno. Ali današnju decu mislim da roditelji svaki kad bi oduzeli telefon detetu, da to deteta više boli nego batina. Da. Batina prođe. Ali dobro, ti ajde, da kažem, vaspitavaš ćerke, ali
Jel planiraš proširenje porodice? Možda da imaš sina, možda bi bio malo drugačiji. Možda... Pa normalno da bi voleo, normalno da bi voleo. Ovaj, pričao sam čak i sa suprom na tu temu, ali vidjet ćemo kako će se razvijeti stvari sa sportom, pošto sam malo rastrzana na stranama i ona je sama i trpi dosta sama je s decom, treba izneti kuću i dvoje dece i sve dok sam ja odsutan. Naravno, tu nam pomažu roditelji. Da. Zato i služe babi i dede, hvala Bogu. Pa da. Tako da ovaj, snalazimo se, ali Bože zdravlje još, normalno. Dobro, idemo na sljedeće pitanje. Kaže, da li možemo očekivati napad na pojasu KSV-u? Normalno. A jel imaš neku projekciju? Ne bi se takmičio da nema. Vidi sve moguće. Znači, možda se desi posle ovog meča, Bože zdravlje, ako pobedim, ne povredi se. Sljedeći KSV event je 7. decembra u Gljivicama. Rade Askram, šampion i Mamet Kalidov, najveća zvezda ikada u Poljskoj. Šta se desi da se neko povredi? Ja ću dići dva prsta odmah, sigurno. Tu sam, moću da radim. Znaš, tako da, može se desiti da to bude sledeće godine, možda oni traže sledeći meč, možda traže još jedan meč da odradim, pa onda, mislim, sve opcije su tu, tako da, svakako to i jeste cilj. Dobro, CBD ulje, beneficije i mane kod sportista? Pa ja sam to već pričao, ne bi mnogo oduzimao vremena, mislim, jako dobra stvar, to se lako se nađe, ukucaš CBD oil, benefits, imaš i na YouTube milion klipova i na Google možda naješ razne slika i doktora i sportista, to svaki sport se danas koristi. Je ja to legalno? Je to... to je apsolutno legalno, kupuje se u prodavnicama, apotekama, svugde. Mislim, kod nas sam čuo da su i kod nas počeli, tako da ovaj, to baš svi preporučuju da svi sportisti uzimaju. Jedan gledalac postavlja neku hipotetičku situaciju, kaže da dobiješ u isto vrijeme ponudu od Bellatora i UFC-a, da je pritom ponuda od Bellatora unosnija finansijski, naprimjer 30%. Kako bi postupio? Šta bi prihvatio radije? Pa mora bi da popričam sa svojim porodicom, sa suprugom i sa svojim menadžerom, pošto nikad ne donosim samo odluku. Video bi plan u budućnost svakako. Šta dobijam ovde, šta bi dobio ovde. Ali svakako, ovaj... Teško pitanje. Da, da, teško posao. Teško pitanje, znaš, sve zavisi kakvi su ugovori, kakvi su protivnici, šta ide posle toga, da li je to ugovor na jedan meč, na više mečeva, da li je to izlet. Ali kad bi generalno morao u toj dimenziji... Teško je jako odlučiti, ako me pitaš, ono, da li bi pre birao ovo ili obirao bi UFC, zato što UFC već je prestiž, ali opet kažem... Ali između novca i prestiža, šta bi izabrao? Ako bi morao da daš neko, mislim, teško je pitanje... Pa, generalno, novac da radi... Da te pamte i... Ne mogu kažem, i novac radi jako bitnu stvar, jer kad ne bi radio, onda bi se tukli džabe. Mislim, onda, znaš... Da, samo onda bi rekao, ajde, može i za 100 evra se bijemo, i ajde. Mislim, to je glupo pitati. E, sad, po meni je... Opet ta neka ostavština, taj legacy, što mi kažemo, mi je ipak bitniji od novca. Nisam toliki materijalista, sad opet kažem, šta je najbolje za moju karijeru, za moj tim, moj menadžer bi ja odlučili verovatno o tom. Dobro, najbolje bilo kad bi bila kombinacija novac i legacy. Normalno, teško je baš sad reći, odgovoriti na to pitanje. Da li bi nakon karijere živeo radio u Švajcarskoj ili bi počeo neki biznis u Srbiji? Verujem da pa vratio bi se možda... jednog dana u Srbiju sigurno, pre ili kasnije, sad vidjet ćemo, sve zavisi dok li mi služi zdravlje, dok li mi karijera ide, svakako ću otvoriti neki biznis, neku salu, treninge, možda nešto drugo, ali imam par nekih planova i projekta u glavi što bi volao, pa ćemo da vidimo. To bi ovdje u Beogradu započeo, tako? Možda i u Švajcarskoj, možda i u Beogradu, sve zavisi. Okay. Možda i tamo i ovdje. Da, to je bilo odlično. Ali generalno, ako kad s obzirom da si iz Beograda, da si tu poznaješ dosta ljudi iz grada, šta ti misliš ovako, mislim, onako baš je random pitanje, ono, sad u celom ovom intervju, ali nekako, evo ja kad razmišljam sa svojim prijateljima, koji bi biznis ovdje bio nekako uspešan? Ovo je baš onako nekako teško je možda i nekako... Teško je, treba biti inovativan, treba biti dosta imaš to i treba da izvinu gledati ući i mudima u neke stvari, istrajati. Svaki posao je težak, znači, ništa nije lako, a sad šta je tačno najbolje, ne znam, mora bi da se razmisli ozbiljno o tome, ali generalno jeste jako je teško, znači, pogotovo što ono, ovaj otvori pekaru, ovaj odmah komšija pored njega otvori odmah pekaru do, misle da će to da radi, znači, ono, ljudi mislim da tek tako olako pokušavaju neke stvari bez nekih mnogo velikih ideja, tako da, ono,
gledam po svetu, ono, ljudi banalne ideje su imali neke projekte i uzimaju preozbiljne pare na gluposti, mislim, ono, na neke stvari koje su napravili. Tako da treba, ideja sigurno je ključ svega. Ali, generalno, evo, po mom mišljenju, šta je ono što je još onako nestabilno, to jeste, ovde nema nikakve izvesnosti, čini mi se, jer u Švajcarskoj, drugačije, u smislu vladavine prava države, da znaš što su nalazi. Pa jesu, sigurno, tu nema greške, veće su mogućnosti, veće beneficije, ako dižeš kredit, povratni krediti, tako imaš neke ideje, ako neko hoće da uloži u tebe, da ti možeš da dođeš s projektom, ako se nekome svidi, neko će da investira u tebe. Jednostavno, normalnije stvari, normalnije život, to nema greške. Pitanje jedan gledalac, da li si sada podjednako član UFD džima kao Soldić i Zavada, na primjer, ili radiš meče pod zastavom Ahile džima? Ti si skoro baš... Trenutno, znači, sad sam prvi deo priprema uradio u Ahile džimu, mada sam ja već trenirao u Švajcarskoj, sam išao i spremao sam se sa nekim trenerima gore, ekipu koju imam gore, tako pripremam i taj 100 dana ukupno, 2-3 nedelje sam bio gore, pa sam došao ovde, sad idem u UFD. Mislim da UFD će postati sastavni deo mog tima i već je postao, idem gore. Bože zdravlja da gore sve bude kako treba, u smislu bez povreda, odličan je tim, odlični su treneri, borci su najbolji džim trenutno u Evropi, tako da sigurno će biti sastavni deo. Što se tiče da li izlaziš pod UFD-om ili Ahileom, mislim da to nije to tako ni bitno, mislim, ono, Ahile svakako je moja kuća iz Beograda i mislim da je to, znaš. A ko je još o Ahileju od naših boraca poznatijih? Tu su svi živi sad, znači, ja, Vaso, Savo Lazić, Marko Radaković, Milan Radaković, Nikola Lazić, braća Bukumirići, braća Vukotić, Stefan Egucić, Janković, Aleksandar Janković, ne znam kako sam zaboravio, Igora Krstića, baš dosta. Sad imamo ozbiljnu ekipu profesionalnih boraca. Braća Filipovići su tu, Milan i Vlada. Sad su i oni došli, tako da... Pa koji još džim je u Srbiji jak, pošto ste tu svi, bar ja ove... Ima dobri džimova. Mislim da se generalno sport i nivo boraca da je porasto i jednostavno se masivnije sport, mnogo klinaca, mnogo ljudi, ja isto koliko vidim i Ahile i UFD-u, to su pod 300-400 članova, imaju, znači, ono, rekreativaca svega, svih sekcija, od dece od 5 godina koji rade neke osnovne sportske stvari, ono, školica sporta, kako bih nazvao, do nekih klinaca koji treniraju džiu-džicu ili znaš, ono, početne ekipe, napredne, amaterske, profesionalne, tako da, stvarno, ono, sport je, nema šta najbrže rastući sport, s obzirom da je sport, ajde da kažeš, 30 godina postoji, gore-dole, sada ne ulazimo, možda, kad bi računao MMA, pravi MMA, možda nek bude i 20. Tako da, ovo mislim da je veliki uspeh, tako da... Sljedeće pitanje kaže, dobro, ovo si objašnjavao u prošlom intervju, gde si trenirao basket i zašto si prestao da ga igraš, tu ne bi šta dodao, je li tako? Prošli put smo razgovarali o tome. Šta misliš o legi stranaca? Pa, prva pomisla koja mi pada na pamet je izazov. Milo Radulanek. Izazov, da, svakako priča o njemu, nema šta. Poznajem ljude koji su bili i u legiji stranaca, koji su bili specijalnim jedinicama širom Srbije, neki su i dalje tu. Svakako izazov, adrenalin, donekle mi se to i sviđa, jedino što ja nikad nisam imao privlačnost prema oružiju. Nije me fasciniralo nikad oružje da idem ja sa, ne znam, u streljanu, da probam, da pucam, da ne znam ja šta radim, ali ta vrsta vojničkog drila, discipline, treninga, adrenalina, opet, koji kljuje u našem sportu isto, koji te, onako, da kažem, vozi, je i ovde prisutno, tako da veliko poštovanje prema svim tim momcima i pripadnicima koji to rade. Da li znaš za nekog borca koji je bio u legiji stranaca, a kasnije počeo se bavi MMA sportom? S obzirom da poznaješ MMA sport i znaš gomilu... Poznatih boraca... Ili obrnuto... Jedino koga znam... Nije bio legija stranaca, to je onaj Brian Stan, on se borio nekad u UFC-u, čini mi se da je on bio Navy Seals, onim fokama da je bio američki, možda grešim sad, možda će neko da me ispravi dole u komentarima, verovatno. Ali, koliko znam, on je imao neki čin, on je bio baš
tamo, ali sad, teško je, kad si profesionalni borac, ja mislim da teško ti možeš da si, ne znam, 10 godina imaš karijeru u vojsci, pa kao... Da, da, ne možeš ima, tu je i ova, ne znam, ženski borac, mislim da ona je Liz Karmuš, ona je isto bila neki specijalac, neki komandos američki, trenutno je u UFC-u. S tim što se Brian Stan više ne bori, ali Liz Karmuš nisam siguran da se bori više. Retki su slučaje, svakako. Dobro, ovo pitanje si već odgovorio, da li sada može živjeti od MMA i kako plaća KSV, dodatni posao također. Koliko je para potrebno izvojiti za kamp na Tajlandu i koliko teško se dobija viza? Pa viza za Tajland nije toliko teška se dobije, ja ne znam niko ko je odbijen, ko je aplicirao kao sportista, a koliko para treba, sve zavisi šta želiš tamo da... Uopšte, da li je to samo trening, da li su to obilaženje ostrova, slikanje s tigrovima, da li želiš da partijaš uveče, da li, mislim, koliko para toko muzike, tako da opet jako teško odgovoriti, ali generalno avionske karte su, zavisi u kom periodu, ako uzmeš 5 meseci unapred, bit će ti jeftinija, normalno, znači, da. Možda je možeš naći za 600-700 eura, može ti biti 1000 eura avionska karta. Taj neki trening paket, koliko se ja sećam, mjesec dana, da imaš sve kao all inclusive, bi oko 300 i nešto eura, 350 eura, i slagaću. Sad, da li hoćeš privatno, ti neko drži fokusere, to se plaća. Da li želiš da ideš na oporavke, masaže, da li želiš da se dobro hraniš, sve to, znaš. Sve to dodatno. Tako da, sigurno, pa da kažem, ajde za mjesec dana, sa avionskom kartom i sa svime, 2500-3000 eura, da kažem, za nešto onako dobro. Je li to skupo za neki kamp? Ili je to obično se kreće? Pa za nas se uslove skupo, ali kad pogledaš za tako egzotičnu destinaciju gde je vreme 35-45 stepeni, gde možeš da uživaš, a i da treniraš, i da su vrhunski treninzi i trening kampovi od Tiger Muay Thaia, Phuket Top Teama, AKA, tri vrhunska džima, ono, svetski džimo je jako dobro poznat, sigurno u top 20 džimova na svetu, tako da... Jako dobra stvar, svakako moraš da investiraš u sebe da bi ti se sutra vratilo. Sljedeći gledac pita kako rešiti problem sa strijama? Ne znam, jel ti to znaš? Iskreno ne. Ne znam, mislim da se to laserski dešava. Možda mogu da pitam našeg doktora iz kluba, doktora Vladimira Sinijevića, možda on zna. Tako da, nisam baš stručan. Da, pa možda mislim zbog gojanja, mršavljanja, ovo pa... šta misliš o Darrenu Tillu? To je jako dobar borac. Britanac. Sad radi 77, sad je 84 u UFC-u. Uskoro debituje u srednjoj kategoriji. Odličan udarač, kontraš. Vidjet ćemo. Mislim da su ga prerano gurnuli u vatru. Pa je izgubio meč. Pa se nešto onako... Nekom je bio pad u karijere, ali definitivno je mlad. Još je vreme pred njim. Tako vidjet ćemo kako će se ponašati u novoj kategoriji. Pitaj ga za Stošića, jedan gledac kaže. Pitaj ga za Stošića i pitaj ga za Đakića u baštu. To su dva glavna. Za baštu nije stiglo, zamisli. Čovječe, kod Joe Rogana u podcastu su krenuli s tim. Da, video sam to. A ko je fora s tim, pitaj ga za Stošića? Nema, znači, nego... To je neka zajebancija bila kao i za Đakića. Neko je ostavio komentar i onda taj počeo ponavlja. Pa da, to je zajebancija. Ne, ja sam tako skontrolio, rekao, možda ima nešto dublje što ja nisam primetio. Ne, to ti je uvijek sad... Ta vrsta zemlja. Pa ajde, reci nešto Stošiću, da jako je... Stole, vidio sam da je bio ovde i kod tebe da je bio... Bio je na drugoj, da, na drugom kanalu. Tako je, nema šta, Stole, čekao ga verovatno posljednji meč u prvom UFC ugovoru. Mislim da ne treba da žuri, da treba što bolje da se spremi, da vidi da je grešio šta je grešio i nadam se će imati malo više sreće u sledećem meču, pošto prošli meč onako... Malo traljao, onako, bez veze ispalo na kraju, sa onim minus poenima. A realno, jesi očekivao malo više od njega u UFC-u? Jesi jedan od onih koji kaže, pa možda je trebao više da se da u borbu? Znaš šta, mislim da su iskreno preveliki pritisak na njega stavili. On je potpisao za UFC, već je bilo UFC šampion, Stole, to je to, šampion UFC, šampion UFC. Novi Mirko. Znaš, i onda jednostavno mislim da ljudi treba da malo sagledaju sport, da polako puste dečka, dečko i dalje mlad, za tu kategoriju pogotovo što poluteška i teška, malo borci kasnije, kažem, sazrevaju, to sa 30 i plus, 3, 4, 5 godina, tako da, mislim da pred njim je budućnost svakaka, da li on sutra ostao u UFC-u ili
našao neki drugi angažman, ali sledeća priredba, ako bude pobedio, verovatno, i ako bude neki zanimljiv, atraktivan meč, možda mu i produže ugovor, tako da vidjet ćemo. Ne treba staviti neki veliki pritisak na njemu, znaš. Mislim da je baš su ga onako... Ljudi su mnogo očekivali sve ono, pritisak, poruke, znaš, baš su očekivali od njega, će on sutra biti top 5 i odmah šampion. Polako, to se gradi godinama i velika je tamo, velika je konkurencija. Da, da, i... Znaš, nije poenta ući u KSV, u UFC, u Bellator, u One, ne znam, poenta je ostati, znači... Odraditi nekoliko borbi, dobiti drugi ugovor ili ostalo, kao što je sad uspelo već Rakiću ili, ne znam, Soldiću, koji su već u svojim organizacijama onako jebeni, da kažem, i već su, ovo je Doro Soldić i šampion, ali mislim da Rakić isto može postati šampion u narednih, pa ja dan dve godine, maksimum, godinu dana dve, mislim da ali dele evo... dva meča još. Ali evo recimo i na tom Rakiću, mislim ne na tom Rakiću, nego na Rakiću, je takođe veliki pritisak i javnosti i očekivanja i njega već... Pa znaš kako, mislim da je ovde na ovom podnevnju manji zato što, opet kažem, opet ljudi će da kažu on nastupa pod austrijskom zastavom i opet će nešto Kenije, razumeš? Mislim, realno, ako mora tako se izrazim, ono, dečko je rekao hiljavu puta, on je naš, roditelji su mu naši, on iz Republike Srpske, živi tamo, ima njihove papire, ne može da izlazi pod našom zastavom, zato što ima austrijski pasoš čovjek i vjerojatno tako prijavljen tamo i to je to. Tako da, opet je velika razlika između njega i Stipe Miočića, koga opet Hrvati isto svojataju, ali Stipe kad pogledaš, jeste Hrvat. A Stipe do pre dve godine nikad nije, ja ne znam da li čovjek dolazi u Hrvatsku, mislim, on čovjek rođen u Americi, živi, znaš, ja ne znam da on priča naš jezik, svoj podneblja, mislim da on, opet je Rakić druga priča i pesma, da, razumiješ. Da, da. Ali opet mislim da je mnogo veći pritisak bio na Stošića sa ovih prostora, a što se tiče Rakića, mislim da takav mentalni i fizički sklop se skoro nije pojavio, on je u top 3 atleta uopšte u UFC-u, tako da o njemu sve najbolje. Da, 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 da. I ovaj predviđaš, dakle, u narednim godinu ili dve, da ako... Pa ja mislim, on ako dobije još jedan meč, vrlo lako može postati sledeći kontender za titulu ili dva meča. Jedan ili dva meča. Dva meča neka bude. Po tvoje proceni, ovako, s obzirom, jeli, da opet kažem, da zaista duboko pratiš i da znaš kako se stvari kreću MMA sportu i UFC-u, jel misliš da se Rakić sa dosadašnjim rezultatima obezbedio egzistencijalno u životu? Ne. Misliš da i dalje nije? Nije. Bez obzira na takve uzme? Teko od ovog ugora može da uzima. Pretpostavljam, ali prvi ugovor je ništa specijalno. To je, znam da je ništa specijalno, jer sa porezima u Americi, s menadžerima, s trenerima, sa ulaganjem u kampovima. Mislim da je skoro u nekom intervju rekao samo da je za zadnji kamp uložio $8,000. Da je bio u Americi i ostalo, tako da... Pa čovječe, šta treba čovjek da uradi, ono, mislim da... Tako da mislim da je sada već to, ali opet kaže, on je neko ko je pametan, koji ulaže u sebe, ko nije otišao tamo samo da izloči pare, da ušteka pare, spremaću se, neće ulagati, onda čovjek koji možda i ulaži ulagu u trenucima i više nego što je zarađivao, to je sigurno. Ali sad se vraćao, dobio je bonus za nokaut 50.000. Dolara. Tako da, ovaj sledeći ugovor, ali mislim, ono, nema on dečko, radi priču kako treba da radi. To se vidi. I njegov tim i on. Dobro, sledeće pitanje je, šta, dobro, to smo rekli, da li protein valja ili ne valja? To se sad nešto isto rasprava neka proteže, da li uopšte uzimati protein, ovaj... Pa mislim da valja, mislim da, ovaj, samo treba videti uopšte sa nekim doktorom, nutricionistom, da li je to vama potrebno, da li nije potrebno, da li taj protein uopšte može da se razgradi u toj količini ili ćete ga bukvalno israti, kad moram tako se izrazim, ono, samo prođi kroz telo, razumeš? Jel ti uzimaš protein? Uzimam, ali zavisi kao kojim količinama, kada je to. Ali suplementacija generalno je ono, ne znam, dobar dan, dobro jutro u sportu. Bez da, toga mislim da oporavak i ono bi bio malo teže. Plus ishrana, spavanje i sve ono što ide, što smo pričali. Ne može jedno bez drugog, ne može samo suplementacija, znaš. Čini mi se da je Darko baš u ovoj emisiji pričao da on je uzimao sve vreme protein, ili to baš to što kaže dobar dan, bio da se podržava. I onda u jednom trenutku je prestao da je primetio da se bolje osjeća, da mu to nije nešto... Nisam čuo da je to pričao, ali generalno masa ljudi koji ono krene trenira, šta da uzmem? Kreni da treniraš. Pa kao šta da kupim? Kreni da treniraš. Znači,
kreni, treni 3-4 meseca, stekni radnu naviku, navikni telo, probudi mišiće, centralni nervni sistem, kreni malo da radiš, da se nešto dešava, onda možemo pričamo o ishrani, pa o suplementaciji, mislim. Bacaš pare, znaš, šta ti se odlaži za 300, 400, 500 eura, nakupuješ kante i kante proteina i šta? Uveče ćeš da zaglaviš u kafani, napićeš se, onda ćeš da ješ burek, ujutro ćeš da ješ opet u pekari i kao pijem protein, bacaš pare. Bez veze, znaš, zato kažem, opet ljudi mnogo pridaju značaja tome, a kad pogledaš šta su ljudi radili pre 20-30 godina, nisu pili proteina, tako, nisu znali te, a opet su imali rezultate i ostalo. Znači, može, ali samo treba da se pravilno trenira, spava, hrani i ostalo. Da, ljudi bi nekako čini mi se prečicom. Prečice. Da, da, da uhvate. To si lepo rekao, svi prečice. Koliko si bio visok i težak kad si krenuo sa MMA? Pa visok isto kao i sad, 189, a težak sam, mislim, bio 86 ili 87 kilo. Nisam mnogo, ja se kažem, za 10 godina treninga dobio, ajde kažem, 8 kila mišićne mase, a što nije mnogo za 10 godina 8 kila, ali fizionomija moja je potpuno drugačija, mišić struktura, drugačiji volumen, drugačiji kvalitet mišića i svega. Dobro, da, i tad si, do tad si trenuo košarku i onda je drugačije si razvijao. Ali sam generalno uvijek imao tu neku atletsku građu, da kažem, i genetiku koju imam od malih nogu. Ti si 1,89 m. Dobro, nekako, mislio sam da si viši ovaj. Šta si mislio pre prvog meča i šta ti se vrtelo po glavi, a šta danas? Pa ne mogu da se sedim šta sam mislio, ali generalno kao i uvijek. Idem da završim posao unutra i to je to. Nema tu nekih... I, ja sam i na prvom meču imao taj šlif u glavi da znam šta hoću, šta neću na meču, gde hoću da se meč odvija, šta želim, gde vidim rupe i to je to. Ali pretpostavljam da u pripremljenosti samog meča tada i danas je to nebo i zemlja. Nebo i zemlja, ono je bilo totalni amaterizam. Totalni. Ja sam prvi meč radio posle 5 meseci treniranja. Jesi biš pobedio prvi? Jesi. Da li ne, amaterski ako pričamo. Profesionalni sam izgubio. Ovo kaže pre prvog meča. Pa. Verovatno na amaterski. Verovatno, da. A prvi profesionalni si izgubio beš? Prvi profesionalni sam izgubio. No, odluku sudija, da. Dobro. Da li će se McGregor vratiti iz penzije? Pa mislim da hoće, jer on je... Šta čovjek da radi? On je poludeo u jednom trenutku, verovatno. Ta slava, moć, toliko novaca i svega. Sad je skoro i ovaj Habib je rekao jednu dobru rečenicu koja mi se svidela, kaže, kad imaš pare u rukama, to je jako dobra stvar, sa parama možeš da uradiš mnogo dobri stvari, da pomogneš ljudima i da, ne znam, sirotištu ili svašta nešto da odradiš, ali ako su ti pare u glavi i pare ti uđe u glavu, to onda je jako loše. Onda ljudi polude, ne znam šta hoće, ono, počne se bahate, glupira i se ostaje, misli da se to njemu desilo jednu trenutku, znaš, jer on sa 20... već 7-8 godina postao ekstremno popularan. Jedne, pretprošle godine bio na Googlu čovjek koji je najviše puta ukucan, mislim, ono. Da, pre jednog LeBron Jamesa, Ronaldo i ono, znači, gde god se pojavi, to je zemlja, to je bukvalno. Tako da, mislim da će se vratiti da bi svoj život... Mislim da njemu treba meč da bi on svoj život unormalio, razumeš sad. Vidjet ćemo kako će to ići. A da li misliš da UFC, a i generalno MMA, više dobija njegovom penzijom ili gubi? Gubi sigurno. Oni njega mogu samo da dobiju dobit. Samo što je sad UFC ozbiljna mašinerija. UFC od Habiba već sad napravio ozbiljnu zvezdu. Mislim, zahvaljujući njegovim mečima, ali daću ti samo jedno pravilo. Prošle, pretoče kad su radili meče već ani pre godinu dana, ne znam ja tačno. Habiba je na Instagramu platilo oko 3,3 miliona ljudi. Sad ga prati 16 i nešto. Za godinu dana. Zbog Conora. Najviše. Možda a Conora priča... koliko... Opet kažem, ja sam realan. Može biti čak o šta hoće, ali taj čovjek je gurnao ogromne svote novca njemu. I on, to što je isposeljak za neke druge stvari, verske uvrede da. I ostao to. Ne računam to, ali... Taj Jane Diaz je pre Conora prvi meč kad su radili radio za 16 + 16 hiljada. 16 za meč i plus 16 ako dobije Conor. Sljedeći meč radio s Conorom, zaradio je odma, to jest meč sa Conorom je radio, dobio je 2 miliona, dobio je Conora. Sljedeći meč sa Conorom je uzeo 15 miliona. A znači dok nije bio Conor radio za 16 + 16 i znači sklapao je kraj s krajem. To ću ti kažem. Da. Znači opet
tog čoveka moraš da poštuješ, jer ti kad radiš tim čovekom meč, to je, brate, kao si dobio ne sedmicu na lotovu, nego ono... Više osmicu na lotovu. Kapiraš, znači, jednostavno, čovek privlači toliko i on kad se vrati, opet će ljudi da gledaju i kupuju pay-per-view, UFC će sigurno enormno zaraditi na tom eventu. Kao i svako, i on i borac koji se bude borio protiv njega. Aj, verovatno što... Samo što je sad UFC mašinerija da Habib postaje nenormalno velika zvezda i već polako, znaš, možda će ga jedan dan i prestići, možda će doći neki novi borac, ovo će napraviti neku drugu zvezdu i Conor im neće biti potreban ukoliko se ne vrati i ne napravi nešto. Da, ali verovatno će taj povratak biti spektakularan. Pa sigurno, mislim da je svaki njegov intervju, čak i tweet, to napravi haos. A koliko ga prati na Instagramu njega? Pa ne znam. Habiba 16? 16, verovatno Conora 30-ak, ne znam, ili ona. Da. Ne znam, nisam pogledao dugo. A šta misliš o meču Khabib Tony Ferguson? Ja bi to volao da vidim. Navio bi za Tony Fergusona, ali iskreno mislim da će Khabib pobediti taj meč ako dođe tog meča, jer ne vidim kako bi neko zaustavio na njegov rvački pritisak i dominaciju rvanja. U redu, evo jedno pitanje koje nema veze sa sportom. Kaže, šta misliš o politici države Srbije i da li je podržavaš? Da li uopšte razmišljaš o... Ne mislim ništa, ne čitam novine, ne gledam televiziju. Ne pratiš političko? Već 8-9 godina ne čitam i ne pratim televiziju ništa. Jedino ono što vidim, kad neko izbaci nešto na Facebook ili Instagram, neki klip... Čekaj, ne iskače ti Vučić svako malo? Pa iskače ono kad neko izbaci neko zajebanje, što sam vidio ovo kad je bilo za ovog Zvezda, kad je dala gol, ušla u Ligu šampiona. Vukanović, kad je rekao, kad sine daj gol. Lako sam, kakav legenda je. Oskarovac, majče. Pa skoro je bilo i za Papriku, ne znam da si video. Kad je bio negde dole na jugu i rekao je, svi su rekli da niko ne sme da proba ovu papriku, ja ću ju probati. Toksična paprika. Dobro, znači ne pratiš. Da li bi si pretpostavljen da ne bi politički i društveno aktivirao u nekom momentu? Dobro, imao si ti nekad društveni angažman, čini mi se za životinje ili ovako za humanitarne akcije? Ne, dobro, veliki, mogu kažem da sam veliki poštovalac i podržavam fondaciju Tijane Jurić i gospodina Igora Jurića s kojim se lično poznajem. Dobro, to je društveni angažman u... Da, to nema šta kad su deca u pitanju, pogotovo ja koji sam roditelj i to... Mislim da takve stvari ne treba se dovode u pitanje, su to najnormalnije stvari. I ovom prilikom bi mu opet i čestitao na svemu što je uradio, mislim, taj Tijani zakon koji je donet. Sad, koliko sam skapirao, žele da uvedu taj Amber Alert, ne znam da li znaš šta je to. Ne. Pa, Tijani zakon je generalno zakon gde, kad se prijavi nestanak deteta, policija odmah kreće traži. Ne čeka sa onih 48 sati, jer... je, koliko sam ja razumeo i to, prvi 48 sati je ključ, prvi 24 sata je ključ. Da ćeš da je dete nađeš živo ili da ga vratiš, da li je kidnapan ili nije. Sjećaš se one situacije kad su oni francuski državljeni hteli da otmu dete. Absolutno. Pa u kolima bilo, pa su ih na autoputu navatali, jasno. E, sada nisu tako reagovali da ih neko nije vidio. Za 48 sati dete bi ne bilo u Francuskoj, ko zna gde bi bilo. Mislim, Bože, sad čovjek da ne pomišljaš tako nešto. E, sada Amber Alert je... situacija koju su Amerikanci imali sa tom nekom devojčicom Amber, koja je nestala i dan danas nije pronađena i ne zna se šta se desio. I oni su uspeli da izbuksuju taj sad zakon, Amber Alert je zakon, da, kad se prijavi nestanak deteta, svi mediji, znači na radiju, nacionalna televizija, istog sekunda izveštava, lupam, Toyota, ta i ta, siva, viđena devojčica, nasilno ubačena tu. Svi video bilbordi na autoputu menjaju se. Pažnja, traži se to i to dete. To je odlično. Ovo on. I sad kažu da je naučno dokazano da ljudi i kad vide otmicu, nesvesno, ne provale da se to desilo. Oni samo nešto prolazom, gleda svoje, priča telefonom, vidi neka tamo devojčica nešto vrisnula, ovo ono ode, on nije niska pirao da je to u stvari tako, kapiš što ti kažem. A ovo kad ti voziš kola i čuješ ta devojčica se traži taj auto, ti ćeš baciš pogled. Znaš, vidiš na bilbordu, znaš, sve zgranice se zatvoriti i šta je poenta priče, otkad je uveden taj Amber Alert, preko 90 i nešto posto dece se vraća kući živo i zdravo. I šta ti treba više da razmišljaš o tamo? To je podatak. To je podatak. A ovi naši opet nešto pametuju i sad onda se maltretira čovjek tu
razumeš, da dovodi te zakone i uspeo mu je, sad on se trudi za to, pa uvek nešto novo, jo. Ne znam čemu se tu razmišlja, mislim, ne razumijem se o politiku, da šta to treba se desiti, se donese, ali to je podatak koji dosta, sad ti zapadni zemalje ima taj Amber Alert. Preko 90% deca se vrati kuće živo i zdravo, brate, to treba se uvede odmah istog trenutka. Apsolutno, apsolutno, samo treba vidjeti to da ne dođe neki zlo. Tako da što se toga tiče za decu, normalno da, za humanitarne stvari da, nisam sad nekim kampanjama nešto, ali koliko mogu ja da doprinesem preko društvenih mreža i takvih nekih stvari, da. Dobro, a jesi li učestvao u nekim akcijama zaštite životinje, nešto tako, vidim da je to malo moderno u posljednje vreme? Nisam, volim životinje, ali opet za neke stvari, mislim da nekad ljudi opet i preteraju, jer ne kažem da, sad će možda neko pogrešno shvatiti, ne umanjujem ja život neke životinje, jer su životinje mahom pokazale su bolji nego ljudi i čovečanstvo na planeti šta radi, ali jednostavno mislim da nekad se previše daje značaj nekom heru na ulici, dok neka deca kojih ima u nezbrinutim domovima, ne znam, bore se s nekim bolestima, ne može se skupiti za neko lečenje, a to ću ti kažem, znaš, ali opet... Da, malo ima, kod nekih ljudi čini se pomodarstva, kao naš, to, da se... Malo... Ne može život deteta da bude... Naravno. To ću manje da vredan, kažem. Da... To ću da kažem. Šta je najvažnije za početnike u ovom sportu? Mislim, sad izdvojite neku stvar, ali... Da ne propuštaju nijedan trening. Istrajnost, znači, posvećenost. Posvećenost i istrajnost. Koja može biti motivacija za početnike u sportu? Mislim, isti čovjek pita. Pa mislim da ne postoji neka formula koju sad ti kažeš i sad će to neko da čuje, aha, ja ću to da uradim što ono radim. Mislim da svako treba da nađe motivaciju u sebi, u nečemu oko njega, da li to trenutno njegovo životno stanje, situacija. Mislim, evo recimo, najveći primjer, Tyson Fury, šampion boksu, pre 2 godine čovjek teo se ubije. Javno priča o tome da je bio u depresiji, ugojio se ne znam koliko kila, sa svim tim parama i on je bio nesrećan, imao ženu, decu, jednostavno imao neke bube u glavi, teo se ubije. I ono, čovjek je prebrodio tu depresiju i ostao, vratio se jači nego ikad, fizički bolje nego ikad. Opet je nokautirao svaki meč koga je stigao, jedin sa tim Deontay Wilderom se kida i mislim da je predzadnji meč, ne znam koliko, sav novac koji je dobio, da je 20, 40, 50 miliona, nebitno koliko je dobio, donirao za Londonu, za sirotišta i ono, čovjek se preporodio. Znači, on je sam našao neku motivaciju da se vrati, hoću ti kažem, ne postoji neka formula, takih primjera ima mnogo u životu. Znači, svako u sebi mora i na svoj način da sebe motiviše. Da li si nekad imao problema sa kičmom i ako jesi, šta savjetuješ za oporavak? Imao sam problema s kičmom, ali sad zavisi šta, ne mogu ništa savjetujem, to prvo, ako je nešto zbiljnije, treba se kod doktora, ako je nešto zbiljnije, se odredi neka magnetna rezonanca, se odredi kod nekog specijaliste. A šta s tim, kakvi problem? Pa, sa tim pršenovima, ono, klasika L1, S5, s tim nekim naglim izrastanjem, pa onda iz košarke utorovanje, dosta tu sa treće kičma, dosta mi to radimo, dizanja ta, non stop je neke opterećenje. Pa sam imao te klasične neke bolove, ono, nerv i šijadikus i to, ali svakako to treba neko stručan da pogleda i savjetom uvijek da se ide kod doktora i uvijek da se, bolje da se plati i da se na tome radi odmah, jer ono, opet kažem ono što sam rekao u prvom intervju, ono, najjače mi kad čujem, čovjek umro i samo kao nikad nije išao kod doktora, kao svi u čudu, neverici, pa zato i umro, jer nije bio ni svestan da možda 10 godina ima rak ili nešto, znači, ljudi nemaju tu kulturu da odu na pregled, recimo. A da im nije ništa, da. Da im nije ništa, samo da izgleda, evo ja sam pre, recimo, 2 nedelje sam radio kompletnu krvnu sliku, hormone, nema šta nisam radio, od tumor markera, ne znam, mojih hepatitisa i sveži, svi živi sam radio bez potrebe. Mislim, ono, odeš kod zubara na 6 meseci, ti pregleda zube, ti očisti kamenac, ono, kamoli kad se baviš nečem, šta. Koji ljudi treba da odu nekad da pogledaju, tako da, ono, savjetujem bih da ode kod nekog doktora, specijalista. A jesi li, a šta, jel veruješ u... Ajde, ne kažem, pa u stvari, u nadri lekare, odnosno u prirodnu medicinu. Ima dosta ljudi koji se dosta razumeju te stvari, tih hiropraktičara, kostolomaca i nekih, naravno, ima mnogo ljudi, ali generalno nisam pobornik da je ova savremena medicina bogom dana. Znam ljudi koji su se lečili od kancera s nekim promenama u ishrani, sa tim fastingom, autofagijom, s nekim
sokovima, s nekim stvarima, razumeš, koji su im neki ljudi pomagali, tako da opet mislim da je priroda nama sve dala, da samo treba da znamo da iskoristimo. Kog trenera bi preporučio za usavršavanje boksa? Usavršavanje boksa. Zorana Bačulova iz Novog Sada i Veternika. Dobro, kako si se borio sa voljom kada treba da ideš na trening, a ne ide ti se? Gde si ti pronalazio motivaciju, odnosno? Mislim da profesionalizam se uključuje baš tad kad vam se taj dan ne ide, ne ustaje, lenjista, morate, odnosno, to je... Ne znam kako ti objasnim, ono, ja imam te krize, danas mi se trenira, boli me ovo, lenj sam, ali opet treba napraviti razliku da li si lenj ili da li telo treba da odmoriš. Ako treba da odmoriš, to je u redu, a ako si lenj, jednostavno moraš da se zapitaš zašto si sve to krenuo da radiš i šta želiš od sebe. Kako, nateraš sebe prosto? Odiš na trening i to je to. I kad ti se ne trenira, moraš da treniraš. Ako se baviš ovim čime se baviš. Ako si rekreativac, to je druga stvar. Znam i sad Jan Ronaldo kaže, danas mi se ne trenira, malo ću diskuliram. Da, za njega baš pričaju da je posvećen, da je disciplinovan, da mu je rad. Jer on ima tri noge, ja nisam vidio, jer on je nešto drugačije od nekih drugih ljudi. Prate, čovjek trenira 10 sati dnevno, ulaže u sebe, razumeš, čovjek je mašina, nije kao 80% ovih naših fudbalera, završi utakmicu, ode napije se, pa malo onda da dva dana isparava od alkohola, pa ga boli sutra loža, pa opet, znači... Kapi o čemu ti pričam, čovjek je 24 sata profesionalac, nije profesionalac samo sat vremena kad istrenira i ode kući. Pa nevjerovatno, to svi za njega pričaju kogod se susreo sa njim ili... To je profesionalizam svugdje da odeš u zapad, karantin, profesionalizam. Znači, treniraš, plaćen si za to, nisi ti plaćen samo da odeš sat vremena trening i da odiraš u utakmicu. Znači, moraš da uložiš sve. A koji je najteži trenutak u karijeri? Pa, vjerojatno kad sam operisao šaku, mislim da mi je to bio onako period godine i po dana gde... Godinu i mjesec dana da nisam trenirao, znači, operacija šake i pokidan ahilot, tijelo. Koliko često jedeš slatkiša, a koliko voće? Voće obožavam, voće baš volim da jedem, jedem stalno, a slatkiše... Jesi ti popamtio neko od ovih pitanja da se zaberemo za majicu? Da, a slatkiše... Pa znaš šta, volim da jedem kao i svako, znači ono, je, što kaže Vaso, jebote, ja sam živ čovjek, hoću ja da pojedem nešto, znaš ono, mada on... Vaso jede sve. Vaso radi kontra internet fasting, 24 sata jedeš, nema odmora. Tako da, kako se zove, pa ono, dam sebi oduška kad mogu, znaš. Uštinem nekad na kvarno, nekad posle mečeva, uvek standardno, ali... Opet kažem, ono, svestan sam da sutra ovaj poljak dolazi spreman, željan, nikad nije izgubio, znači... Ja odmaram, on trenira, ja ne jedem dobro, on jede dobro, znači svesan sam da takve stvari... A razmišljaš tako protivnik, ako normalno. Ja sad budem, on će... Normalno, za neke stvari da, za neke ne, ali opet, ja znam svoje telo, znam da ako ja danas odmorim, znam da sam dobio benefit od toga, ću sutra imati bolje performanse, znam tačno sad, sam došao na taj nivo, tačno znam da će, ne znam, ove dve runde na treningu da me unakaze, da sutra mu se oporavim, ili da vam je dovoljno da odradim jednu rundu i da odem kući, jer sutra bude sve u redu. Znači, opet pravim neki balans, ali hoću ti kažem, trudim se da to sve bude u nekom kalupu koji ja volim u svojim pripremama. Koju srednju imaš završenu? Kakav si bio u srednjoj, a kakav đak u osnovnoj školi? U osnovnoj školi sam bio odličan učenik, u srednjoj školi sam bio loš učenik. Išao sam u sportsku gimnaziju, trenirao sam dva puta dnevno košarku, imao sam mnogo izostanaka kao i većina iz tih sportske gimnazije i onda sam više sam gledao da školu prolazim, ono, nisam se nešto fokusirao na proseke, koliko mi je bilo bitno sport, zato i služi ta sportska gimnazija koja gde ti možeš da treniraš, da osvojiš sa svojih treninga i ostalo. Šta misliš generalno o školskom sistemu? Loš. Mm-hmm. I jako. Ovo si odgovorio, da li misliš da će imati podršku od hrvatske publike? 100%. Da, to... Siguran. Jedan gledalac pita kako nabaviti mišićnu masu, a ne izgubiti kondiciju. Jako teško, ali generalno ako želiš da se ugojiš da dobiješ mišićnu masu, moraš da spavaš dugo, znači minimum 9-10 sati dnevno, da jedeš velike porcije, dosta porcija, velike količine dobre hrane i da dižeš veliki kilaž. Znači mali broj ponavljanja, što veće kilaže. Mislim da je to ključ za nabijanje mišićne mase. Ako je pretpostavljeno dečko rekreativac da ide u neku teretanu, a što se tiče
kardiosistema, znači, ako već trenira neki sport aktivno, mora bi da ostane u tom sportu. Što znači da lupam sad, ja hoću da nemam meč, znači mora bi da idem svaki dan na svoj primaran sport da bi mi mišić zadržao tu elastičnost, tu brzinu, fleksibilnost, a uporedo da idem svaki dan u teretanu i da radim te neke vežbe da bi dobio mišićnu masu. Jer ukoliko ne idem, naravno da će mi kardio pasti, da ću se utromiti, ukočiti i ostalo. Znači, ono, veliki rad i tako, imaš i mišićnu masu i kondiciju. Šta radije gledaš, Balkan Info ili podcast Inkubator? Sve zavisi od gosta, iskreno da bude. Jer dosta gostiju nas kod i, vas... Nas i previše gledam. Dosta gostiju, kad su u principu MMA specijali, podcast Inkubator, to gledam i gledam čoveka ovog Vedrana Bađuna, ovoga anturistu, njega volim da gledam. Kod vas razno razne. U principu, vaš spektar širi gledam više od njihovog, kod njih samo te specijale za MMA borci to. Sad se zavisi koji dođe. Volim da gledam i glumce, i muzičare, i sportiste, ljude koji imaju neku životnu priču, moje političke emisije, to nikad ne gledam. Da, nije ti interesantno, dobro. Jel se gleda u Švajcarskoj, gledaju i podcast i Balkan Info, jer znaš možda gore... Pa gledaju, naša dijaspora, ti u Švajcarskoj imaš preko 200.000 Srba. Da, ogroman broj. Ogromna dijaspora. Plus, XU ima nas milion, znaš, imaš ljude koji se dan danas izjašnjavaju tamo kao jugonostalgičari, ono. On kaže, ja sam upan Srbin, ali meni je Jugoslavija neprežaljena, razumeš. Tako da sigurno milion ljudi imaš sa prostora Balkana. Da, i prate. Koji ti je auto iz snova? Auto iz snova? Da. Pa nikad nisam razmišljao o tome, ali više mi se, ako sad pretpostavljam na što oni misle, nisam fan toliko Ferrari, više mi se Lamborghini sviđa. Tako da, ali kad bi mogao da kupim neki auto, vratno bi to bio neki Aston Martin. To mi je onako gospodski auto. Ne znam ni koji je taj, ako veriš. Aston Martin ti vozi James Bond u filmu, ima svaki. Aha, to bi kupio. Da, neki Aston Martin, to je onako gospodski auto. Čekaj, da je neki real. Ne vozi ga baš svaka šuša, što se kaže. Ono, znaš, dođe do para, odmah se kupi BMW, Mercedes, Audi. Ovo su već neki automobili koji nisu toliko... Ograničen broj, ograničena kolekcija. Aston Martin DB9, klasika neka. Daj neke zanimljive priče sa vrata u Švajcarskoj i Srbiji. Pa, nema ništa zanimljivo. Majke, šta zanimljivo? Ništa pametno ne možeš da vidiš. Pijanih ljudi, drogiranih ljudi, problema, nevaspitanih. Jesi imao nekog problema da je neko u tebe uperio pištolj ili nešto tako, nešto da ti je živo, da si mogao da nastradiš? Pa, bilo je nekih situacija glupih, ali ne bi sad nešto o tome oduzima misiju, nisam... Ne, što, možeš da oduzmeš slobodno? Imamo mi vremena ništa za pamet, takve priče. Ne, ništa pametno. Ne bi dao ovo što znači u takvim stvarima. Dobro. Evo ga, jedno nadovezuje se i na to slučajno ispalo. Da li je tačno da si na ulici nokautirao 5 ljudi za redom? To se negdje pustila urbana legenda, ja ne znam da li je to... Pustilo se to... Je legenda bilo ili... Bilo je pitanje, nije legenda, istina je, ali Ne bi ni o tome. Ha, šta da pričam? Ljudi došli, maltretirali mene i ženu i... To je to. Kako to čuči? Pa... Kako maltretirali? Kakva je situacija, mislim? Pa, situacija, sam bio na Drinskoj regati, na spustu, sa suprugom, s kumom, s njegovim prijateljima i sad nebitno, ti ne skraćujem priču, ukrcali smo se na čama, završili smo tu Drinsku regatu, ušli u kola i sad nas 7 se potrpalo u kola. Samo se prevezemo tačke A, tačke B, gde su nama ostala druga vozila. I sad njih četvo sebi pozadi, drugar vozi auto i ja i supruga napred, ona mi sedi u krilu, razumeš, si se nešto iskrivio, razumeš, i prolaze neki dripci, ruku skroz pro... Mi u kolima i u pokretu, znači nismo na parkingu, nije ono... Znači sad zamisli idu kola 10-20 na sat, ono, milimo, razumeš, da, da, masu, da. Ili kruka kroz prozor i ženu mi počupa za kosu i... Neke gluposti, tako te pijane, ono, seljačke i ništa je. To je to. Kako budala? Strašno. Sad ja razumem da je, sad neko bi pomislio kad čuje tako, ja evo ga i problematičan, ali ja stvarno, to mi je jedina situacija od kad treniram da sam na ulici imao nešto, kažeš. Ne sjećam se, stvarno, nikad nisam imao problem na ulici. Znači ono, gde sviraju mi u sabraću, jebu mi mater, ono, ništa. Ne reaguješ ništa. Znači, ali ovo je stvarno bila situacija koju ne možeš da iskuljaš, pa mislim, tebi sutra devojka ili žena ti sedi u krilo i dođe neki manijak da je čupa, guče. Šta da radiš? Ja izašao iz kola, oni poskakali i ništa. Prošlo je kako je prošlo, ali generalno priča istinita, nije legenda, ali...
Pa dobro, neka si za to, neka si, ovaj, a dobro, oni su bili pijani, verujem da... Opet dokaz da na te, ta mesta gde su alkohol, toliko zastupno, Guča, Exit i to, Beer Fest. Je li izbjegavaš? Šta, nikad, ja nikad u životu nisam otišao na Exit. Beer Fest sam bio jednom. Zato što je regata, imaš svoj čamac i spuštaš se, razumeš. Nisi u masi, razumeš. Mislim, jeste masa ljudi, ali mi kad smo izašli, mi smo krenuli, ovaj drugar zamolio da natovarimo čance, da sačekamo drugi, da ono, tu se stvorila gužva i jebote, ušli u kola, šta sam ja mislio, ću u kolima neko da me maltretira svojim, ono, razumeš. Jednostavno, tako se namestilo da, ovaj... Kapiram ja i ti momci, ko zna šta je to? Pijani, drogirani, ko zna. Verujem da je on normalan, da je on straightom, pa ne bi radio, ko zna šta je njemu. Ja opet kažem, razumem da je meni supruga ili nebitno, da mi je, nek mi je devojka, šta god, da mi sedi tamo, ne piše njoj na čelu, se ona zabavlja sa mnom ili da je to moja supruga, tako? Tako. Okej, ali sedi mi žena u krilu, mi u pokretu automobilu, to mi već... Ali svejedno, čija god je supruga, mislim... Tako da je došla i policija na lice mesta i uhapsila je njih. Nije mene, jer su videli o čemu se radi. Videli su jedan normalan, s porodicom došao, su tu pijani ludaci neki skakali, s čuturama ono došli. Sve je to neka mlađa ekipa ili starija? Pa, mlađa generalno, da. Katastrofa. Sljedeće pitanje, mišljenje o Todoroviću u njegovom putu do UFC-a? Nema šta, svaka čast. Dečko ušao u UFC, ja sam opet kažem, realan sam. Znam ja zašto se postavljaju ta pitanja, jer njemu kad postaje pitanja meni, on nikad mene nije iskomentarisao. On nikad neće reći za mene, on je dobar borac, loš borac, on to izbegava, ja ne izbegam. Ja ću uvek reći, on je dobar borac, kvalitetan, ja nikad njega sporio nisam. To što smo mi trebali nekada se borimo, nismo. Ostalo na tome, dečko ušao u UFC, pokazuje da može suđi iz Srbije, svaka čast na ostalim rezultatima, vidjet ćemo šta će dalje se dešava. A što izbjegava? Jeste vi u nekom, ja ne znam, jeste vi u nekom sukobu? Bila je tu nekih, ono, ranije, trebalo se radi meč. Prozivanja nekog? A da, ono, klasika, trebalo se radi meč, onda su oni rekli sam ja izbjegao taj meč, mislim, te neke gluposti, onda normalno da, ono, svaki put kad je bio nuđen taj meč, ja sam prihvatao. Sad ja ne znam, možda su momku pričali da ja izbjegavam meče, meni nije jasna ta priča, ali generalno, on je u UFC-u, ja sam u KSV-u, ovaj, napravio je dobar rezultat. Svaka čast, to mora da se ceni i poštuje, to je to. Kako su ti očekivanja? Šta misliš kako će se snaći u UFC-u? Sve zavisi ko mu bude protivnik, da li oni žele nešto tu da izgrade, ono, opet, ako ga daju kao meso. Teško je, teško je. Ima. Mislim da on generalno ima kvalitet i mislim da on važi za borca koji isto ima dobru glavu kao i ja. I mislim da će se on pokazati sigurno, on se nikad neće ni obrukati, niti tako nešto, ali... Sad sve zavisi od njega, sve zavisi od toga ko će mu biti protivnik, mora malo da ti se poklopi i normalno. Sad onda dobije nekog iz top 10, top 15, top 20, teško da može da nešto napravi, razumijem. Ako ide korak po korak, uparaju se borci koji su isto potpisani za UFC, mislim da tu ima veće šanse. Dobro. Koliko je, ovo zanimljivo pitanje, kaže, koliko je teško danas ostati normalan? Pa, mislim, ono, stvarno dobro pitanje, je teško. Mislim, kad si ga normalan da iskačeš, ono, znaš, ono, ne uklapaš se, moraš da budeš nenormalan da bi ostao, pa... Dobro, ti tražiš u krugu svojih prijatelja, porodice, taj... A, normalno. Opet kažem, zavisi koga šta ispunjaš, šta ko želi u životu od sebe. Ali, koliko shvatam sad je u razgovoru sa tobom i sa nekim tvojim kolegama, redko kod vas ovako ozbiljnih sportista i boraca izlazi stvarno i voli taj noćni život? Kad, Marko, zamisli, ja sad idem na bančan splave, sutra treba glava u ringu da mi odleti, evo ti čovječ. Pa dobro, ne možeš sutra... Ne možeš. Došao oduška sebi malo i... Znam, ali drugačije je to vrsta sporta, drugačije je to... Sport nam je jako stresan, mnogo je veliki ulog, nemamo, lažavam ja nijedan sport, ja sam igrao košarku, opet sam kompetentan. Volim da pratim futbol, futbol čak gledam više nego, nego košarku, pogotovo što je moj prijatelj, ovaj, drugar iz detinjstva, Dušan Jovančić je fudbaler Zvezde, onda pogotovo sad Zvezdu pratim jako često i ostalo, ne ulažem nijedan sport da ću kažem, možeš da imaš loš dan, izgubiš loptu, ne znam, dobiješ crveni karton, primiš go, možeš se vratiš na utakmici, može neko te odmeni, možeš da tražiš izmenu. Ovde toga nema. Nema apsolutno nikakvih sekundija, ne sme da ti padne fokus, koncentracija, prva greška, gubiš meč. Opet smo pričali o tom o povredama, pa onda meč za par meseci, pa... Da. Jako je teško, to komplikovano, jako je velik ulog da bi ja sebi dozvolio da
imam takve ispade, znaš. Dobro, pita jedan gledat, za koliko će Vaso da promaši vagu na KSV-u? da li možeš da objasniš koliko je zaista teško biti MMA borac i ući u kavez? Mislim da si to objasnio i kroz... To mislim sam objasnio. Da. Jel ti Janikovski bio najteži protivnik u KSV-u? Pa jedini i najteži. Dobro, tako, možda da, nije formulisano. Možda misli uopšte u karijeri. Jeste, si ono, ima renome čovjek. Nema šta. Olimpijska medalja. A se najteže osjeća u ringu sa njim ili možda je bilo neki situacija? Nisam ja imao neki pritisak. Ja sam totalno lagan izašao na meč. Ja sam znao da to, ja sam im dao neke intervjue, ljudi su neki to pogrešali, ja sam rekao, ja ljudi nemam tamo šta da izgubim, ja idem da pobedim. Oni kad to misle, oni misle, ja idem tamo kao uzem neki dinar i to je to. Ne, nego nemam šta da izgubim, nemam pritisak, jer on ima mnogo veći pritisak od mene. U tom trenutku. Jer ja dolazim kao gost, kao nebitan lik i on je pod pritiskom da on mora mene da dobije. Ja apsolutno nemam nikakav pritisak u tom meču. I da izgubim nije bauk. Radio sam KSV, radio sam s takvom njihovom legendom, kapir što ti kažem. Jasno. Naravno, samo što sam ja išao da pobedim i to je to. Jel sad osjećaš veći pritisak za... Ne. Za Zagreb, recimo? Ali očekivanja su veća? Pa, očekivanja su veća i moje su veća, jer ljudi već to je apsolutno normalno. Idemo korak po korak, mislim da... Ništa to nije nenormalno nešto. Jedan gledac pita, čemu pretresanje pre ulaska u ring kada se vidi da nemate ništa i kada se vidi da borci ne nose? Jednostavno, to je neki protokol gde taj sudija ispred ringa gleda nokte. Znaju to da gledaju u slačionici, znači, zato što ne daj Bože da isečeš čoveka s noktima. Gledaju da li si nauljen, da li si namazan, ljudi svašta rade, ljudi mažu vazelin, mažu neko ulje po kosi, onda kad počne se znojiti, to kreće se sliva, da bude klizaviji, gledaju se bandaže, da li su natopljene, da ne budu tvrde kao gips, da li su potpisane, da li njihov čovjek radio bandaže. Tako neke stvari se gledaju koje su ono najnormalnije. Da li imaš gumu za usta, da li imaš koki, kako mi to zovemo, suspenzor za genitalije. Samo neki protokol koji je onako najnormalniji. Jesi doživio ti, to sam baš sa Darkom pričao u toj emisiji koju smo snimili, jesi doživio ti udarac u genitaliju, među nože? Nisi. Jel to boli? Imao sam na treningu, mi se dešavalo, nenamjerno, naravno, neko koleno ili nešto da prođe, naravno da je jako bolno, ali na meču nisam. A i na treningu nosiš tu zaštitu, pretpostavljam? Što je najgore, ja na treningu nisam nosio, da. Sad ne nosi svako, jer... Šta znam, nekom smeta, nekom je onako. Na treningu sam kao, znaš, neće niko da te opali, ali to ovo kažem, ne mora to bude, to može bude rvanje, neki zahvat, ruka ode, opališ ga, znaš, može da se desiti u svakoj situaciji. Šta misliš o domaćim filmovima? Ne znam, što... Pa ja jako volim domaću kinematografiju, više volim kinematografiju nego serije, iako su ove neke serije kultne, ono, mislim, Porodično blago kad vidim da se vrti po hiljaditi put, ali opet kažem nešto i ne gledam TV, pa ono, ali manje više negde prolaze ukačim da se to i dalje vrti i dalje, ono. Jako volim filmove, vidim da Južni vetar treba da izađe drugi deo, mislim da će to onako, veliki je hype za taj film, tako da mislim da će biti jako dobro prođu da će imati, i prvi deo ima i ovo. Pa jel imaš neki omiljeni film ili ono, ne možda izdražiti? Pa nemam omiljeni film, ali imam ono kultne, ono, koji svi maratonci i te, ono, mislim, zajebanci, ne znam, Kengur, Mrtav Ladan, te, ono, možeš da gledaš pet puta i sad i budući da se smiješ, razumeš, ono. Naši glumci su stvarno, pogotovo ta starija neka garda i ta neka generacija posljednjih, to je ludilo, bukvalo. A jesi ispratio, s obzirom, pazi ovo sad šta sam povezao, M si se bavio košarkom, M si sa Crvenog krsta, M pratiš, te sad ovu seriju Žigosan i u reketu i... Ne. Nisi ispratio? Ne znam šta je to. Žigosan i u reketu, mislim, pa o košarkaškom klubu Radnik, stvarno. Te Boja Todorović, menadžer, ne znam, na Novo S ide, to je serija do duše. Onako... Ja gledam onaj Netflix i ono, one serije, jedino ako na internetu nešto ukačim, možda mogu da pogledam ovako na... Pa ne, ja sam na internetu gledao, ali je baš onako radnja, ono, baš s tima samo da su prostorije košarkaškog kluba Radnik, odnosno to je kao... Nebitno, ako stigneš kad pogledaš, kad prođe ovaj priprem, mislim. Hoću, obavljujem, traje. Pita jedan gledalac onako, malo provokativno, kad prestaješ da se špricaš? Kako komentarišeš te priče i to... Ne znaš, ja sam pričao prošlom intervju isto, ljudi
obično imaju tabu temu, ja nemam nijednu tabu temu, znači mislim da je kod vas, jako volim, recimo pogledam Petra Čelika kod vas, gledao sam i Miloša Šača i Lepojena Bakića i oni ono što pričaju, ljudi pričaju, to je realnost, znači, nemo kažem svi, ali velika većina profesionalnih sportista nije na nečemu. Znači, ne sportista, druže, uđeš u kafić, pola ljudi je na nečemu. Uđeš u teretanu, pola rekreativaca guta nešto, uzima, pola žena guta nešto pred leto, neke sagorevače, ne znam, one neke klembuterole, vinstrole, ne znam je šta žene uzimaju. Tako da meni je to više ono, limunada priča, iskreno ti kažem, znaš. Nije ti ni interesantno. Pa nije mi interesantno zato što svaki dan ljudi padaju na doping testovima, sport je surovi biznis. Meni je apsolutno nerealno da taj nebitno, sad sam spomenuo tog Ronaldo, da on igra 365 dana u godini, 3 utakmice nedeljno, toliko godina se ne povređi i ostavi da mi neko kaže da je to sve, naravno, njegov radna etika, talenat i sve. Znaš, ljudi misle sad on uzme nešto i ti si sad supermen. Nije to tako i ostalo, ali hoću ti kažem da jednostavno, verovatno se on to ulaže. Mislim, dovoljno da uzima transfuziju krvi, infuzije, da uzima, ne mora to bude anabolik steroid. Uđu u hiperbaričnu komoru, gledam NFL utakmicu, oni imaju tri tima. Tim za napad, odbranu i specijalni tim. Napad se završi, uzi odbrani tim, oni napadač sede na klupu, daje mu bocu s kiselnikom. Što će mi kaže da to nije doping, i to je doping, je li tako? Mhm. Znači, uzima čisti kiselnik da se oporavi, da kad uđe za 2 minuta da opet može da sprinta 500 puta gore-dole. Tako da kažem, sad, šta je doping danas? Svi živi rade na oporavku, tako da, ne bi više ništa dodao na tu temu. Pita jedan gledalac iz Sarajeva, kaže, ćevap ili burek? Uff. Šta voliš onako kad daješ volim sebi? Volim jedno i drugo, majke. Kad daješ sebi odruš. Volim i testo, volim i pekare, volim i ćevap. Ne znam, ne bi se, zavisi. Kako ćeš moći da slušaš Thompsona u sred Zagreba, kad budeš izlazio na KSV? Pa ne vidim ja problem s tim. Vjerojatno mislim zato što Soldić, Roberto, izlazi uz Thompsona. Da. Mislim da ta njegova, ok, Thompson kao... Ne pratim ja nešto tu u hronologiju pesama Baja Malik Ninja Thompson. Znam da se dešava. Rivalitet, kao. Znam da se to dešava i da su ljudi kroz te pesme u toku ratova 90-ih, da su se vjerojatno ono... Da, pujdali s tim pesmama, dizali morali i ostalo, ali generalno ta pesma s kojom Roberto izlazi, koliko ja, ti geni kameni, on veliča svoj narod i svoje gene. Ne vidim nikakvu tu uvredu prema srpskom narodu, crnogorskom, ne znam, nijakom drugom, tako ne, meni to apsolutno ono. Ako njemu ta pesma znači, očigledno da mu znači. Što bi to mene doticalo? Da, ne obaziraš se, mislim, nešto negativno. Ne vidim ništa loše u tom. Dobro. Da li luđi može dobiti nekoga na ulici koji trenira MMA duže vreme? A luđi? Luđi. Da. Mislim da... ne znam šta će s time da dobije, ono, mislim. Luđi u ringu, šta ono ti... Pa ne, možda luđi, možda misli neko ko koristi oružje ili nešto. Pa dobro, ulica je sasvim nešto drugo, normalno da može, ali generalno... Meni, ja bi najviše volio da se bijem s nekim ludakom. Taj ne razmišlja trezveno, taj nema fokus, nema koncentraciju. S takvim ti je najlakše. U principu, razumiješ. Ti da. Kaotični ludaci, šta. Ako me u tom smislu pitao, ako pitao na ulici svašta može da se desi. A teo sam samo kažem još jednu stvar ovo za Thompson i to. Mislim da nije tu problem, mislim da su novinari generalno problem. Jer, recimo, prvu stvar koju su oni izvestili, Thompson je svirao pred punom londonskom arenom, ovo ono. Znači, oni stavljaju Robertovu Soldić pobedu u drugi plan. Darko dobije onog hrvatskog borca Ivana Vitasovića na FFC, oni napišu naslov Srbin prebio Hrvata. Znači, samo taj clickbait da oni kliknu, razumeš? Da, da, da radi. Znači, retko koji sajt je rekao, sem ovog fight sajta, ono, Soldić je pobedio, bla, bla. Znači, njima je već Thompson bio, hoće ti kažem, u naslovu. Tako da mislim da novinari dosta doprinose tim medijskim igrama i onda ljudi normalno kreću. Ali vi ste ovo, vi ste ono, Srbi, Hrvati, prepucavaju Bosanci, mislim da... A da li organizacije, ne bitno sad da li u pitanju KSV, nego generalno organizaciju... Mislim da gledaju. Znam šta ćeš da me pitaš. Mislim da gledaju i vjerojatno tu sad ima poziva na neko klanje, linčovanje, ne bitno pogoda pesma, da bi... To apsolutno ne može.
To apsolutno ne bi moglo. To i FFC nije dozvoljavao ni KS, ni UFC. Da li bi zabranili, na primjer, ne kažem da treba za tu pesmu nešto, ali na primjer, da li bi zabranili Soldiću koji je prva zvezda na organizaciji, da li bi mu zabranili nešto ako ima naročito želju da neku muziku koja baš i nije u redu? Ne kažem da je to ova... Ako ima nekog nasilja u onom smislu, ne znam šta, mi ćemo ovo, mi ćemo ono, ubiti za kolje, a to mislim da bi zabranili, ne njemu, bilo kome. Da, to apsolutno nema veze sa sportom, onda je ostalo. Ali meni ovo apsolutno ne smeta i, ono, Thompson vidim da njega isto prati, podržava, on izlazi uz tu njegovu pesmu, ta pesma nikoga ne vređa, sad možda Thompson kao pevač ljude asocira na to što ima neke pesme, ali mene apsolutno to ne dotiče. Dobro. Da li sa 25 može da se počne s MMA, naročito ukoliko Absolutno. Radiš posao da bi preživeo? Ukoliko radiš ujedno i posao da bi preživeo? Evo, na samom smo kraju, vrlo sam ti izmorio već 2 sata pričao. No, okej, okay, nego... Apsolutno možeš da radiš, sad zavisi šta je tebi cilj. Ukoliko imaš, da kažem, full-time job, jako je teško da napraviš nešto. I ima ljudi koji su napravili nešto. Bilo je ljudi koji su sad 28, čini mi se, recimo i Jimmy, baš što je Rakić pobedio, je Jimmy Manua. Mislim da je sa 28 počeo se bavi sa MMA-om uopšte, da trenira, sa 32 je došao do UFC. Tako da ima jako veliki primjera ljudi koji su počeli kasnije napravili su ozbiljne rezultate. Recimo, Deontay Wilder je s 21 godinom počeo trenira, posle godinu i po dana treniranja on je uzao bronzanu medalju na olimpijskim igrama. S 21 čovjek nikad nije direkt bacio, znači... Znaš, mene klinci pitaju od 5-6, je li kasno? Gde je kasno, prijatelj? Ja sam počeo s 21 da treniram. Da, da, polako, što se kaže. Tako da, uopšte... Da li postoji šansa za Janikovski Ilić 2, odnosno revanš? Postoji. Ako odreše... znači, ako odreše... odreše kesu i plate ono što treba da plate. Mi smo i pričali na tu temu i taj meč... je u opticaju, mi smo rekli da to nije problem, dali smo cifru određenu koju ćemo da radimo taj meč i to je to. Ako oni žele da plate taj meč, mi ćemo ga raditi. Ja ga neću odbiti sigurno. Samo ne vidim poentu, nikakvu drugu dobit sem novca u tome. Jer ja, da, sam, već si pobedio. Ja sam objasnio tu. I to kako? Ja sam njega pobedio, idem korak dalje. Ovaj meč možda me vodi do borbe za pojas ili do broja da budem broj 1 kontender, znači meč ili 2. Ja njega ako opet pobedim, bit će opet si ga pobedio, ništa. Moraš opet da pobediš 1-2 meča do pojasa, ukoliko izgubim idem korak nazad. Apsolutno nema niku satisfakciju, sem da se situiram, recimo da uzem dovoljno novac, za recimo da godinu dana ne moram ništa da radim. Mogu samo treniram, da idem po kampovima, da treniram, da ulažem u sebe i ostalo. Tako da, ukoliko plate debelo, može meč, nije problem. Koliko ste zadovoljni sa svojim menadžerom? Relativno skoro, mislim, pre KSV ste napravili saradnju jako, Ivanom. Jako dobro, zato što za kratko vreme učinio mnogo više nego neki što su učinili za godinama. Tako da Ivan je jako, pre svega gospodin koji je jako priznat u Evropi i u svetu. Nema gde, mu vrata nisu otvorena, gde u svakoj organizaciji ima ekstra borce i mislim da radi jako pravi i ozbiljan posao sa sportistima u celom regionu, na Balkanu, u Evropi i ostalo. Jako je cenjen i poštovan. Dobro, i imat ćete verovatno dugogodišnju saradnju, pretpostavljam da... Bože zdravlja, zašto da ne? Dobro, Ilke, puno sreći i uspeha u daljem radu. Što se tiče tvojih planova, koliko znam, 9. novembra je KSV. Nakon Tako toga, da li imaš nešto ili ti je sad fokus sad okrenut ka 9. 9. novembra je fokus, nakon toga 7. decembra je KSV, a 9. decembra je Megdan u areni. Ja bih volao da nastupim, ukoliko ne bude nešto, možda i Megdan arenu bih volao da odradim, ali to opet moram da popričam s menadžerom, da vidim sa ljudima iz KSV-a, da li bi oni dozvolili taj moj izlet van KSV-a. Ali prvo da sačekam ovaj meč, da preskočim ovog protivnika, pa ćemo dalje. Puno sreće i uspeha u daljem radu, mečevima, borbama. Hvala ti za izdvojeno vreme i nadam se da se vidimo i nekom sljedećom prilikom. Samo za kome ćemo majicu, hoćeš ti da odlučiš ili meni da se jave ljudi pa da vidim? Mogu da ti se jave ljudi, eto, da bude najpoštenije. Da ne bude ono kao ja sam izabrao, dao sam nekom poklon. Pa me, ako ja odlučujem, ne znam koliko je pošteno i to, ali odabrat ćemo nekako. Odabrat ćemo nekako, svakako. Hvala ti zaista još. Hvala vama. Poštovani gledalci, ovo je bila emisija Intervju produkcije Balkan Info. Do sljedećeg viđenja, prijatan dan.
Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Naručite naše majice na sajtu balkaninfo.rs. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu rad naše produkcije.